Dobroveče. Večerašnja emisija posvećena je Draženu Milovanoviću i Draganu Jakovljeviću, gardistima koji su tragično stradali pre 12 godina u vojnom objektu Kajraš. To je bila najbezbednija tačka tadašnje državne zajednice Srbije i Crne Gore. Vojska je vrlo brzo izašla sa svojom verzijom događaja. Istvrdili su da je u pitanju međusobni obračun, odnosno da je jedan gardista ubio drugog, zatim ubio sebe. I onda se desilo nešto što se nije dešavalo, da je država rekla vojsci ne, mi vama ne verujemo i oformit ćemo sopstvenu komisiju da istraži ceo ovaj slučaj. 12 godina kasnije, vojska i dalje tvrdi da jedan gardista ubio drugog, zatim sebe. 12 godina kasnije, državna komisija tvrdi da je gardiste ubilo treće lice. 12 godina pred civilnim sudom traje predkrivični postupak i pokrenuta je predistražna radnja protiv NN lica. Iz ovih 12 godina, Jakovljević i Milovanović su nekoliko puta ubijani i nekoliko puta su sahranjeni. I stiče se utisak da se radi sve, da se istina ne sazna. I to se radi izgleda vrlo uspešno. Onda jedan dan na adresu roditelja i jednog i drugog gardiste stiglo anonimno pismo. U vezi stradanja vaših sinova, vojnika Dražena Milovanovića i vojnika Dragana Jakovljevića, dana 5.10.2004. godine, pre podne oko 9.15 časova, u kasarni Karaš, u Topčideru, Povlaka Beogradu. Tokovnog dana u toj kasarni su bili haški optuženici na čelu sa Ratkom Mladićem, kojih je štitilo jako obezbeđenje na čelu sa Branislavom Puhalo. Pošto su ih vojnici primetili, odlazeći na stražarsko mesto, naredba je odmah doneta da se ti vojnici moraju pothitno da se likvidiraju, da se ne bih priča dalje širila šta su vidjeli. Kamere koje su bile blizu skloništa su se odmah isključile. Ratko Mladić i Branislav Puhalo su izašli iz krovišta, a nama ostalima je bilo zabranjeno da izlazimo iz krovišta. Nepunih 10 minuta oni se vraćaju nazad i naređuju da hitno moramo da napustimo kasarnu u Topčideru, gde smo se premestili u kasarnu u Valjevo, kasarna Španac. Za ova dva ubistva, ostalo obezbeđenje saznalo iz medija koje su prenosile radio i TV mreže širom Srbije i Crne Gore. Posle ovog slučaja, telohranitelj Branislav Puhalo, koji je veran Ratku Mladiću, dobio čin kapetana prve klase za uspešan ovaj događaj u vojsci SCG. Dalje se u pismu navodi. Što znači jasnom slikom da je ovo zlodelo učinile dvije osobe, a to su Ratko Mladić, da se podsjeti Srebrenice, i Branislav Puhalo, koji su kasnije bili na rastojanju jedno od drugog u sastajanju i druženju. Na rasvetljavanju ovog događaja od tada nije urađeno ništa od strane vojnog istražnog sudije Vuka Tufekđića, jer on je čovek na strani haških optuženika, kao i ministar odbrane SCG Pravoslav Davinić, koji je odmah smenio i premestio nekoliko vojnih lica koji su tada krijući sarađivali sa haškim optuženicima i znali su za ovaj nemeni slučaj, a to su komandant gardijske brigade Radomir Ćosić, stariji vodnik Marko Kovačević, kao i civili koji su tu bili, i to Ivan Pavlović, Dejan Pavlović i Nenad Ćosić. Za cjelokupan ovaj događaj u vezi ubijenih ovih vojnika odlično su znali i bili upoznati tadašnja vlada Vojislava Koštunice, DSS, Nova Srbija Velimira Ilića i SRS Vojislava Šešelja, gde je posle saznala i Republika Srpska Milorada Dodika, pošto su to bili njihovi ljudi i većinom haški optuženici BiH. Jer tada, ko bih rekao istinu, bio bi likvidiran, kao što je i slučaj sa novinarom Slavkom Ćuruvijom. Dragi roditelji, ovim izvještajem vam dokazujemo ko je ubio nedužne vojnike. Na vama je da dalje rješavate ove nemile događaje. S poštovanjem, bivše obezbeđenje haških optuženika. Večeras u emisiji Život priča očevi gardista, Janko Jakovljević i Petar Milovanović. Petar, dobroveče. Dobroveče. Aplauz, ukrabrenje i podršnje. Izvolite, sedite. Janko, dobroveče, dobrodošli, izvolite. Sedite. Videli smo na početku odmah anonimno pismo koje je stiglo na adresu i vašu, da, i vaše. Sećate otprilike kada je to bilo? Pa posle 6-7 godine. Posle 6-7 godine je stiglo ovo anonimno pismo. Da, da. Inače, ovo anonimno pismo je kucano, kao što smo videli, pisaćom mašinom. Da, pisaćom mašinom. Pola jekavica, pola jekavica. I pismo se zove izvještaj. Mi smo, pripremajući ovu emisiju, ovo pismo pokazali nekolicini vojnih lica. I svi su nam rekli da je to pismo pisalo neko ko je vojno lice, pošto je takav rečnik. Kada ste dobili ovo pismo, šta ste pomislili, šta ste uradili? Da, ja sam bio u kući, poštar je doneo. Prvo je uzela žena i pročitala. Posle sam ja uzeo i odmah sam pozvao, treba da je bio pokojni Batić živ, i pitali smo šta se desilo. Otkud ovo pismo? Oni nam kazali da odnesemo tamo. Gde ste odneli?
Bili smo u sud, sad tačno ne znam. Dobro. I predali smo. Ja sam otvorio pismo, a Janko njegovo nije. Oni su uzeli da to ispitaju i do dan danas nisu vratili pismo, niti znamo šta i kako. Kad ste vi odneli to pismo u sud, da li vas je iko posle nazvao i dao bilo koju informaciju šta da ima nešto u vezi tog pisma? Pa da, advokati su nas nazvali i kazali da pisano da nije original, da se nije utvrdilo ko i šta. A i oni nam kazali da vojno lice pisalo sad šta je tačno i kako. Što vi, Janko, niste otvorili pismo? Naši pravni zastupnici obavestili su nas ako nam se pismo uruči da ga ne bih otvorili, pošto je porodica Milonović otvorila i pročitala sadržinu, da ne bi došlo do oštećenja otisaka, da bih ovi mogli da urade analizu. I to nije prvi put da se za pogibiju vaših sinova vezuje ime Ratka Mladića, njegovih jataka, eventualnih ljudi koji su ga čuvali. To je samo jedan od primjera koliko se Ratko Mladić vezivao za tragediju vaših sinova. Mi smo pitali tadašnjeg ministra odbrane, pitali smo ga da li je moguće da su službe namerno podgrevale priču o Ratku Mladiću i namerno gurali medijima Ratka Mladića kao temu da bi se skrenula istraga u nekom drugom pravcu. To možete da objasnite na različite načine. Već ste postavili pitanje da li je neko podgrevao namerno tu priču o Ratku Mladiću da bi iz nekih određenih razloga, mi smo govorili o tim razlozima koji su, znači to je jedna mogućnost, druga mogućnost. Mislim, ne vidim koja bi druga mogućnost postojala jer imamo nepobitne dokaze da se on tamo nije krio. Ja neću da idem sada u tu priču da se zapravo sada iz ove današnje perspektive zna zapravo i gde se sakrivao, ali to svakako nije bio ovaj objekat, tako da mi nije jasno zašto neko samo unosi nemir u te roditelje koji ni posle 12 godina ne mogu da budu mirni. Oni ne mogu da budu mirni jer ne znaju kako su im deca stradala. Ko je vama prvi rekao za Ratka Mladića? Koga ste vi to prvo čuli ili ste pročitali u novinama? A u novine smo pročitali mnoge stvari što nama niko to nije kazao. Janko, jeste vi isto kao i Peter, od početka niste verovali u te verzije ili kako je to vama izgledalo? Pa slušajte, porodice kao porodice nismo imali toliko ni iskustvo kako je vojska servirala na prvi pogled i moment. Mi smo morali da poverujemo. Međutim, šta se dešavalo stvorilo nam je sumnju pod upremljanju tela i šta ja znam ostalog. Išlo je to malo ubrzanim tempom, ovako znajući kad se desi tragedija ili ubistvo ili samoubistvo, kako se desilo, da se desilo, da procedura mora malo duže da prođe. Međutim, to je tako brzo išlo. Tragedija se desila 5. Tela su dopremljena 6. ujutru. Posle par dana razne su priče krenule. Znajući da je tih dana i tužiteljka Haškog suda, bivša Karla de Punta, bila u poseti Srbiji i veliku je sumnju bacila na Obeka Karaš. Sumnjujući da je se tu skrivao Ratko Mladić, Haški tuženik. Što je nama već ponovo stvorilo još veću sumnju. A znajući kroz priče, recimo, drugari koji su bili na sahrani od vojske, da su ubijeni vojnici bili na straži 3. oktobra, kada je Karla de Punta bila u poseti Srbiji i tu je bila jedna nenajavljena kontrola. Dečaci su bili na dužnosti i dokazano je da su bili u pritvoru i razoružani tad. Verovatno, ili su nešto videli ili što nisu smeli da vidu. Ko da je bio u pritvoru? Pa je i pokojni Dragan i Dražen. To imamo izveštaje od svedoka od vojnika koji su bili. Da, došla je kontrola. Znači, praktično 2 dana pre pogibije vaših sinova je bila kontrola tog objekta, tražen je Ratko Mladić. Imate izveštaj da su vaše deca bila u pritvoru tog dana. Da, da. Pretres tog objekta je izvršila vojna policija. Sada ćete čuti šta je na saslušanju izjavio Dragoljub Jevđović, oficir u penziji, koji u vreme krivičnog događaja obavljao dužnost načelnika odeljenja za vojno-policijske poslove u generalštabu Vojske Jugoslavije.
2.10.2004. godine sam pretres vršio ja u objektu Karaš. Ja sam imao princip da kada se vrši pretres, ne mogu u kasarni biti naoružani i stražari i pripadnici vojne policije koje ja dovodim u kasarnu. Sjećam se da smo sa podoficirem Mitrovićem došli u taj nadzemni objekat. Saopštio sam mu razlog dolaska i pokazao sva potrebna dokumenta. Tražio sam da mi da čoveka koji najbolje poznaje podzemni deo. Pomenuo je ime Pavlović Ivana. Poslao sam nekog od mojih ljudi da ga pronađe i on ga je pronašao na spratu ovog objekta da spava. Ivan je sišao bunovan i odmah počeo da galami, buneći se kod Mitrovića zašto nas je pustio, pitajući ga jel on zna za naredbu komandanta i tome slično. Ja sam ga upozorio da se pristojno ponaša i ne galami. Ivan je rekao da je nov i da ne poznaje dobro podzemni deo objekta, da to zna njegov kolega za koga misli da se zove Milan. Na sistemu video nadzora primetio sam jedan od tih kvadratića, a njih je bilo oko 20-ak na monitoru, je zatamljeno, odnosno sa snegom, pa je Mitrović rekao da ta kamera ne radi. Međutim, kada se ta kamera pusti na poseban monitor, ona je prikazivala sliku. Dok smo zastavljali zapisnik o izvršenom pretresu, ulazi vidno ljut komandant gardijske brigade, pukovnik Ćosić, i počinje da me grdi, tvrdeći kako sam ja ušao neovlašćeno u objekat, a na moje objašnjenje da imam naređenje načelnika generalštaba, on je tvrdio kako sam ja načelnika prevario. Stoji činjenica da je mene Radomir Ćosić vređao čak i vulgarnim rečima. On je prema meni i odranije imao odbojan stav, jer smo protiv njega podneli krivičnu prijavu, jer je jednom vojnom licu izdao potvrdu da je neko putničko vozilo kupio od gardijske brigade, iako taj auto nije bio kupljen od gardijske brigade. Tačno da je u tom svom nastupu prilikom ovog pretresa Ćosić čak meni rekao: "Čik, dođi sutra u Jadar." Prethodni dan vršen je pretres objekta Nera, ovom prilikom Karaš, pa je pretpostavio da će sutra biti na redu Jadar. Želao sam da postignem potpun efekat iznenađenja za pretres objekta Nera. Bilo je i operativnih saznanja da se u širem prostoru gdje se taj objekat nalazi Mladić ranije krio. Iz ovog svedočenja smo saznali kakav je bio odnos vojske i vojne policije, da vojna policija ne može da nađe ko je zadužen za podzemni deo vojnog objekta, da kažu da je jedan koji spava, pa onda drugi koji ne znamo kako se zove, su vojna lica koja su bila tu u Karašu nipodaštavala odluku načelnika generalštaba i ovdje ispravljali niz stvari koje vjerojatno nismo ni zamišljali da vojska tako funkcioniše. Ko je vama javio da vam je sin stradao? Meni su javili iz vojni odsek iz Paraćina uveč u pola sedam. U pola šest. Uveč u pola šest? Da. A vaš sin... A desilo se u 9:10. Znači nisam znao... Čak su čuo, brat mi čuo u Nemačkoj da poginuo, a ja nisam znao. Znači, tek uveč u pola šest vi saznajete za nešto što se dogodilo ujutru između 9:15 i pola deset. Odmah sam zvao gardijsku brigadu. Oni mi kazali, dođi sutra, sad džabe dolaziš, ne može da ti pokažemo vojnika, ne možemo ništa, dođite sutra. I ste ih pitali zašto mi niste javili odmah? Šta ste čekali satima? Pa ništa, oni nikakav odgovor nisu davali. A šta su vam rekli? Pa mi smo izlazili na kapi sa traktori kola. I vojska je šlo otud i kao da se prikradaju. Bilo i teško da kažu. I ja sam odmah pitao šta se desilo Draženu. Oni prišli i kazali da ono najgore. Odmah poveli i doktora, odmah tu... Pokušali da nam ukažu pomoć. Odmah smo pozvali Beograd. Dok smo javili ženi i dokle ovo. I oni nam kazali dođite sutra. Ujutro. Ko je vama javio? U popodnevnim satima. Ne mogu tačno da se setim da li je to bilo 4 ili 3. Došla je vojska. Ne sluteći na tako jako ružnu vest, s obzirom da sam imao kod vojske nekih rodbina, ako možda su stigli u posetu, ali su mi bili nepoznati drugari, zamolili su me da odem u prostoriju negdje da sednem. A ja sam se prethodno večer čuo sa malim, sa sinom, telefonski. Što vam je rekao? Šta ste pričali? Pa slušajte, rekao mi je da ide na dužnost, na smenu, na večer.
A on je trebao tih dana da dođe, s obzirom da mi živimo na selu i bavimo se poljoprivredom. To je bila jesen, žeta, setva. A bio je vičan, kaže, pošto je jako bio poslušan dečko, vredan, seljačko dete, naučilo i na dobro i na loše, kaže, imam 7 dana, doći ću naredne sedmice za vikend. I ostaću 7 dana da pomogne malo kod tih poslova seljačke. Tako, imamo potrebe da se čujemo, pa kaže, nemam ovih narednih dana. Čućemo se, ali dolazim u petak. S obzirom da je on dolazio vikendom, mi živimo negde dole kod Šabca na putu Šabac-Loznica, ali smo udaljeni od tog puta do 6 km. Pa sve iziđemo kolima. On najavi kad je u busu i kad stiže i tako. To je tako išlo, ne sluteći tako i loše vesti. Kad smo seli, vojska je počela da priča. Šta se desilo? Izvešatani su dalje, informacije nemamo nikakve. To je tim tempom tako išlo. Deca su i dopremljena bila ujutru. Mi smo to prihvatili kako smo morali, znali te naše verske običaje, obavili. Mi porodice, možemo mi da slušamo priče razne. Ja lično smatram da se i gospodin Pera slaže sa mojom izjavom. Mi sve smo mogli da pričamo možda i ovako, možda i onako. Sad kad imamo kompletnu dokumentaciju, isključuje se ubistvo i samoubistvo. Znači, nama je bitno da se dokaže ko je ta i zašto ih je. Da normalno odgovaraju pojedinci. Prva verzija je bila da je vaš sin Dražen ubio Dragana i zatim ubio sebe. Ko je to vama rekao? Ja sam, kad sam otišao da preuzem telo od Dražena, meni su kazali da su deca nađena ubijena i da će da se ispita. Dobro. Preuzeli smo decu. Na dan sahrane, uveče u 7, objavljuje se da Dražen i Milovanović i Dragan Jakovljević ubijeni iz puške Dražena Milovanovića. To ste vi videli gde? Na televiziji? Na televiziji. Tufeđić je izjavio na televiziji. I još ne sećam se tačno sve šta kazao. Ujutru počinje Dražen Milovanović ubio druga pa sebe. Svi sedite, Petre, kod kuće i gledate vesti. Da, da, da. Svi smo seli posle sahrane, čekali smo baš te vesti kad izašao Tufeđić i on je saopštio da iz Draženove puške ubijeni i jedan i drugi. I još tamo pričao. Onda ujutru, u 6 sati rano sam ustao, jer kod nas ima pojutrinja, ide se na groblje, jedno drugo. Dolazi komšija i kaže, Pero, na televiziji se kaže, Dražen Milovanović ubio druga pa sebe. Petre, kada ste vi preko televizije saznali i vi, vaša porodica i rodbina i komšije, da je vaš sin proglašen ubicom i samoubicom, kako ste podneli taj moment? Pa ja sam teže to podneo nego kad sam čuo da poginu. Ja sam sad kazao, ja sam odmah seo tu na terasu da nisam mogao da se osvestim. To su dva značenja, znači i ubica i samoubica. Zvao sam Beograd da me prime. Odbili su, to je bio petak. Koga ste zvali? Zvao sam Ćosića. Pukovnika gardijske brigade, Radomira Ćosića. Kazao, nemoj da dođeš sad, dođi u ponedeljak. Otišli smo u ponedeljak i ja pitam šta se dešava, zašto, kažu. Ja ne znam, on nije nam dao odgovor uopšte. Ja sam našao advokata tu u Beograd, Jovica Bitić. S njim sam popričao, objasnio mu slučaj. On mi kazao da tražiš papiri, pošto tvrde da Dražen ubio Dragana. Ja sam pozvao Ćosića, on je primio ponovo. Tražili smo papiri, on odlagao 2-3 nedelje. I dobili smo papiri da Dražen ubio Dragana. To sve poteklo iz vojske. Od prvog dana oni nas lagali. Njemu pričali jednu priču, meni su pričali drugu. Mi se nismo sreli godinu dana. Vi se niste sreli godinu dana. A to iz vojske sve poteklo. I vi ste praktično ti godinu dana, kad niste imali međusobne informacije, da, vi ste saznavali informacije iz medija, od punomoćnika, porodice, sve to. Kada ste vi čuli tu informaciju da je
Dražen ubio vašeg sina? Pa od starta. Mi smo uvijek bili razdvojeni. Godinu dana nismo kontaktirali. Zato što je vojska... Jednu priču su pričali meni, a Milonović su pričali drugu priču. Kad sam tražio papiri, otišli smo kod Tufeđića. Vojni sud, predsjednik valjda Trifunović. Trifunović, Tufeđić i još jedan bio s njima, ne znam im prezime. Kad smo mi otišli da uzemo papiri, oni su stali da pričaju priče neke, kako oni to neće da rade, kako ne treba, kako jedan poče da se dere. Pa ja imam još godinu dana do penzije, ja neću da dozvolim da se to radi ovako. Onako. Slušaj čovječe, ja sam došao za papiri, nije da mi ti držiš govor. Pa odlagaše, pa mora da uzmu vojna tajna šta je, da izbace, izbacite, dajte nama papiri. I ti papiri, oni, Tufeđić mi dao, ovako drhtao. Kad smo mi uzeli, mi smo otišli kući, sutra dan me zvao Prelević da idem kod njega. I u tom momentu još uvijek postoji ta jedna verzija da je vaš sin ubio Dragana i onda ubio sebe. Da, da, još je postojala. Sve do ekshumacije. Onda su punomoćnici vaši, kada je Ratko Mladić konačno uhapšen u Srbiji, tražili da Ratko Mladić bude saslušan na okolnosti pogibije gardista u vojnom objektu Karaš. Međutim, vojno tužilaštvo nije dozvolilo da Ratko Mladić bude saslušan i ne znamo razloge zašto je to vojno tužilaštvo odbilo i verovatno nikada nećemo saznati. Ratko Mladić je saslušan godinama kasnije kada je isporučen u Hagu, u zatvorskoj jedinici Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju. To je bilo novembra 2013. godine. Tog datuma nisam bio u Beogradu. Svoju stražu sam 2002. godine otkazao i rekao sam im da se pozabave samim sobom, a ne sa mnom. Jedne noći sam zatim otišao i pošao sam svojim putem, kako nikome ne bi pao na teret. Dakle, od februara 2002. godine ne postoje više moji telohranitelji. Ja ne posjedujem nikakvu informaciju o tom objektu. To mora zvanično da se ispita. Mislim da treba da pitate gospodina Branka Krgu. Ja nikada, nikada nisam bio tamo. Ja Branka poznajem lično. 2004. godine Krga je o svemu što se dogodilo u tom objektu bio obavešten. Duboko sam dirnut tragedijom ovih mladića. O njihovoj sudbini ništa ne znam. Također ne posjedujem nikakve podatke o njihovoj smrti. Njihovim bližnjima želim da izrazim saučešće. Ja nisam prouzrokovao njihovu smrt. Na pitanje sudije, imate li još saznanja vezano za ovaj slučaj, Ratko Mladić odgovara. Nemam nikakve veze sa Topčiderom i također ne i sa tim ljudima. Jedino žalim nad sudbinom tih momaka. Neka su im spokojne duše na nebu. Neka mi je Bog u pomoći. Rekao sam istinu. Ratko Mladić označio generala Branka Krgu, tadašnjeg načelnika generalštaba, kao čovjeka koji bi trebao da ima informacije o ovom slučaju. Mi smo za emisiju Život priče pozvali generala Krgu i zamolili smo ga da da izjavu i da kaže ono što zna o ovom slučaju. On je u prvi mah pristao da bih nakon nekoliko dana odbio da govorim za našu emisiju. Rekao je da odbija da govori po savjetu advokata. Kada ste se vi sreli sa Krgom? Sa generalom Krgom? Ja sam se seo prvi dan kad sam došao da preuzmem Dražena. Odveli me na gdje su poginuli da nam pokažu mjesto zločina. Vidjeli smo dvije mrlje krvi i ništa više. Znači nikakvi tragovi. Tu je imalo žbunje gore, drveće. Kako oni pričaju, Dražen ispalio 14 metaka. A ništa nije oštećeno. Po drvo bio čak i ranjen u levu stranu. Možda pušku nije ni držao. I kad smo sišli dole, bio i Branko Krga. Stali smo, ja sam s njim, sin stao sa Ćosićem, sestrić bio sa komandanta tog objekta i pričali smo i ja mu kažem, Krgi, meni nije jasno kako se ovo desilo. Kaže, i meni nije jasno i ja ne znam šta se desilo, samo to viče i počeo da plače. Ja sam to i u novine izjavio i kažem, on sam plače. I kaže, nije mu jasno. Jeste vi, Janko, pričali sa generalom Krgom? Pa znajući, 6. oktobra kad smo došli na kapiju, objekat Karaš, ne znajući ko je taj gospodin u uniformi, predstavio se i ovako, izjavljajući saučešće. Ja sam načelnik Branko Krga. Šta se desilo sa suzama čovjek? Kaže, desilo se, šta se desilo. Ja nisam bio sam na putu, morao sam da se vratim.
odložio sam putovanje. Otišli smo na lice mesta, videli smo šta smo mogli da vidimo na dva mesta po dve mrlje krvi. I to je bilo naše. I otišli smo na VMA. Videli smo, u stvari, insistirao sam da vidim telo. Kad sam video telo, videlo je se to da je to dete izašitano sa tri metka, u predelu stomaka i srca. To je to. Taj objekat Karoš je bio vojna tajna. To su vama i rekli u papirima da mora da skinu tu vojnu tajnu, odnosno da odvoje. I kada je država formirala komisiju za istragu pogibije Dražena i Dragana, onda je šira javnost saznala da se objekt u Karašu stvari nalazi podzemni deo objekta, a ne samo nadzemni. A koliki je značaj bio te vojne tajne, nama je potvrdio i tadašnji ministar odbrane, Prvoslav Davinić, koji nam je rekao da on, kao ministar odbrane, nije znao za Karaš. I nije znao da postoje podzemni objekti i da je saznao na jedan čudan način o tome. Što se tiče ovog objekta, ja sam saznao za njegovo postojanje na jedan vrlo interesantan način. Desetak dana pre toga, od Karle Del Ponte, ili haškog tužioca, dobili smo obaveštenje da ona sumnja da se u tom objektu kriju vojni begunci, odnosno optuženi za ratne zločine, i konkretno je smatrala da se u tom objektu krije Ratko Mladić i tražila od nas da izvršimo njegovo hapšenje. Ja sam dao nalog službama, vojnim službama bezbednosti, da izvrše iznenadnu inspekciju tog objekta, i oni su prethodne nedelje, to je bio petak, ušli nenajavljeno u taj objekat da vide da li se tamo neko u tom trenutku krije. Naravno, nikoga nisu tamo našli, tako da ta mogućnost da se tamo u to vreme krio neko od haških optuženika, u ovom konkretnom slučaju radilo se prvenstveno o Ratku Mladiću, nije bila tačna. Kako bi po pravilu sada trebalo i po protokolima ovaj slučaj da se odvije? Poslednje je zapravo i bilo upravo ono što je, mislim, medijima već predočeno. To je na naš zahtev konačno je saslušan Ratko Mladić od strane holandskog istražnog sudije, koji je u svom iskazu uputio nas na Branka Krgu kao nekoga kome je trebalo da bude poznata celokupna situacija o pogibi, odnosno o ubistvu dvoje gardista. Branko Krga saslušan je kao svedok na naš predlog. Međutim, znate, mi se vrtimo u jednom začaranom krugu između Ratka Mladića, Branka Krge i trećeg lica koje se po meni prilično neopravdano izostavlja, a to je upravo general Ćosić. Budući da je Branko Krga sad nas uputio na Ćosića, pa će verovatno neki naredni korak biti opet insistiranje na njegovom saslušanju. Ono što je jako simptomatično proizilazi upravo iz saslušanja Branke Krge na naš predlog, a to je način na u kom momentu on, koji se nalazi na čelu vojske, saznaje i od koga zapravo on dobija informaciju da se tako nešto desilo u jednom vojnom objektu koji se nalazi u centru Beograda. Mi smo sad na ovaj način saznali da tadašnji ministar odbrane nije znao za vojni objekat koji je vojna tajna, ali smo također saznali da je za vojnu tajnu znala Karla Del Ponte, a ministar odbrane nije znao. Saznali smo da je Ratko Mladić upućuje na Branka Krgu, da Branko Krga upućuje na pukovnika Radomira Ćosića, koji je u tom momentu bio komandant gardijske brigade, i Olgica Batić kaže da će tražiti i da pukovnik Ćosić bude saslušan. Pukovnik Ćosić u tom momentu je komandant gardijske brigade, vaši sinovi su gardisti. Koji je vaš prvi kontakt sa pukovnikom Ćosićem? Šta vam on kaže? Počeli smo da razgovaramo, šta se desilo. On počeo da priča i odjednom sve što ga pitaš, on ne zna. I nikakav odgovor ne dobijete? Nismo dobili nikakav odgovor. Kako su nam predali, mi smo to prihvatili kao porodica, ne znajući puno ni u politiku, ni u reči sa kojim je se vojska služila, što nam je posle tek došlo do zaključka se, jer smo imali dosta susreta i dojava i telefonski poziva i priča raznih za Milovanovića, Milovanoviću, priče za Jakovljevića, to sve od strane vojske. Znajući kako je tadašnji istražni sudija radio, Vuk Tuferić. Sad dolazili kod nas u vojni odsek i išli u školu gde je išao, i išli kod doktora da vidi da li boluje od nečega. Čak i mene kontrolisali da li sam bio na bolovanju, da li sam zdrav. Vojska slala, Tufičić poslao socijalnu službu da dođe kod nas da ne ispita.
da ispita okolnosti u kojima ste vi živjeli. Što je to bilo važno? I došla je ona i žena pita, kaže, je li imate vi neki papir kad ste došli ovdje? Kaže, imamo, dao nam Tufečić i potpis Tufečića. Da ispita međuljudske odnose u porodici? Da, kako je, šta? A što je to bilo važno? Šta znam, išli svud redom i da nađu grešku. Išli u Niš gde je regrutovan. Znači, tražili grešku, da li su deca čitava, da bi svalili i grešku na njih. Znači, sve su ime i sva čeme se, pa čak i pravili da su bili nastrani gejevi. Znači, razne priče su one izmišljali. Koje su trebali da budu potvrda verzije? Pa nisu sposobni bili za vojsku. Pa izjave ima, ali sve se to oni ograde. Znači, on je izjavio izjavu da jedan vojnik od vojnika nije bio sposoban da služi vojsku. Kad ga tužio Janko, prebacio priču na njega, kad ga tužio Janko, on na sud kaže, ja sam rekao jedan od vojnika. Kad ga tuži Janko, on znači moj. A kad ga ja tužim, znači Janko si je. Znači, to su neke igre rečima što mi prosti ljudi ne razumemo. Mi smo kasnije saznali da su u tom vojnom objektu Karaš, koji je bio vojna tajna, koji je bio najbezbednija tačka Srbije i Crne Gore, radila i neka lica koja su imala negativne bezbedonosne procene. Ne znamo kako su uspeli tamo da se zaposle. I koji su imali i neke krivične dosijeje. Ste vi to dobili, tu informaciju? Pa mi smo to postem čuli. To ste postem čuli? Posem, kad vojna komisija radila, ona je to sve otkrila. Znači, državna komisija nije. Državna komisija. Znači, oni su to sve saznali. O licima sa negativnom bezbedonosnom procenom, koja su ipak radila u ovom objektu, je svedočio i prvi čovjek vojne policije, koji je u svom iskazu kao takvo lice označio upravo sina pukovnika Ćosića, komandanta gardijske brigade. Bila su mi poznata i lica koja se tu nalaze, a koja su evidentirana po kriminalnoj delatnosti. I to lice je Ćosić Nenad, dok su za drugo lice postojale nepotkrepljene tvrdnje da je zavisan od narkotika. Poznato mi je na što su poligrafisana lica reagovala, uglavnom na krađu. Što se tiče Ćosić Nenada, ja znam da je to lice privođeno zbog kriminalnih radnji od strane MUP-a i da je on sin komandanta gardijske brigade, i da je automobil izvezao nakon par dana od nesretnog događaja. Svedok pukovnik Radomir Ćosić, komandant gardijske brigade. Nije moj sin držao kola u garaži, već su to moja kola. Moj sin ih je samo tu uterao, a to zna pukovnik Bojović. Doduše, ta kola nisu po papirima moje vlasništvo, već izvesnog Živorada, ne znam prezime, a radi se o vozilu Ford Scorpio Turbo Diesel. Kolo su isterane iz garaže, mislim, 15. oktobra. Svedok Ćosić Nenad, elektrotehničar, u objektu. Ja ne znam da li su pretresani bilo koji objekti, a podzemni objekat je pretresan 3. oktobra, a na straži su bila dva vojnika i taj ulazak je bio nešto strašno. Ja sam od kolega čuo da je taj pretres bio katastrofalan, sa maricama, sa torturom i polumaltretiranjem. Niko nikome nije smeo da se javi. Unutra su ušli sa pancirima i sve detaljno pretresli. Inače, u krugu se nalazio očev auto Ford Scorpio 2TD, vlasništvo Todorović Živorada. Bio je neregistrovan, mada je bila plaćena carina i porez. Ta kola su se nalazila oko mjesec dana u objektu, a isterao sam ih 8. oktobra ujutru. Po meni, to je bilo ubistvo i samoubistvo, pucnjava između njih dvojice, nikako treća osoba. 1000000%. Da, to 1000000% da je bila pucnjava između njih dvojice, tvrdi u svom iskazu sin pukovnika Radomira Ćosića, Nenad Ćosić, koji je inače elektrotehničar po struci i tako je bio zaposlen, mada je od strane vojne policije detektovan kao osoba koja ima dosije, koja ima krivične prijave. Pukovnikov sin, Nenad Ćosić, je bio jedan od ljudi koji su došli na lice mesta dok su vaša deca još uvek ležala tamo na mestu gdje su poginuli. Jeste li ikada imali kontakt sa pukovnikovim sinom, sa Nenadom Ćosićem? S obzirom da mi ne živimo daleko, mi smo ti 10 km razlike, selo od sela. I dan danas gdje on. Mi dosta iskustva imamo tamo, kakav je to lice koje... Znači, vi od ranije znate za Nenada Ćosića? Ali to naše nije
mi porodice nismo bili moćni da odlučujemo ko će tu da radi i ko će šta da radi. A šta hoćete da mi kažete time kada kažete da vi od ranije znate kakav je on bio? Znamo po lošim karakteristikama. To je dokazano u stanici policije, u SUP-u, znajući da je stvarao probleme i posle toga po Beogradu, da je otišao u Egipat na putovanje, gde je bio toga dana, što mu nije uzeta ni parafinska rukavica, mi smo te lajci za to, ali smo čuli kroz pitu šta je trebalo da sve da se odradi. Po dolasku, posle 15 dana, njemu je da skidana parafinska rukavica, davana i izjave dao. Što je trebalo, naravno, pre da se odradi, pre odlaska. I toga momenta kad se tragedija desila. A znajući još jednu informaciju, da gospodin Ćosić nije trebao, u stvari nije bio na dužnosti toga tragičnog dana. Otkud je se on našao tu, mi nemamo predstavu. Da nije trebao da radi uopšte u Karašu tog dana, nego se nekako tu našao. Gospodica Batić, mala Olgica, ona je tražila knjigu dnevne zapovesti lica koja su bila na dužnosti. Dokazano je da nije bio na dužnosti. Da je se našao, a što je se našao tu, mi stvarno nemamo predstavu. Onda se državna komisija počela radi svoj posao, međutim, onda se pojavila druga vojna verzija, a to je da nije vaš sin ubica i samoubica, nego da je Janko vaš sin ubica i samoubica. Da. U prvoj verziji vojne komisije vaši sinovi su bili u takozvanom borbenom položaju, mada kamera to nije zabeležila, ali to je verzija da su bili u borbenom položaju. U drugoj verziji da nisu bili u borbenom položaju, nego su sedeli, pa su ustali, pa su se potukli, čupali i vukli. Svađali, da. Svađali. I onda je vaš sin bio u odbrobenom položaju, a Dragan ga je ubio i ubio sebe na čudan način koji ćemo videti. Posle meskumaci, tu verziju izmislila Tufeđić i njegova komisija. To nije državna komisija izmislila. Ne, ne, ne. Druga verzija je bila da je... Oni su otkrili da nema kod Dražena prislon rana i ovo. Međutim, posle su verziju uradili iz vojske. Tufeđić, kako se svađali bili da su jedan drugog. Da su proimali borbeni stav, pa onda odrame. Pre toga bila priča da Dražen ubio njega. Tako je. A jer oni imali uvid, kad je rađena iskumacija, oni su prisustvovali. Tufeđić prisustvovao i svakoj radnji. I čim je video, on je izmislio tu priču. Ja mu nisam to verovao, uopšte. Kao što niste verovali da je vaš sin ubica, tako niste verovali da je Jankov. Uopšte ja nisam verovao, jer to je nemoguće uopšte. Kada je vojska tvrdila u drugoj verziji, po kojoj je Jakovljević ubio Milovanovića pa sebe, da su se oni pre toga pokoškali, čupali, nadvlačili nešto, mi smo pitali članicu državne komisije, profesorku doktorku Ivanku Baralić, koja je sudski veštak, da li su oni našli bilo koje druge povrede na telima vojnika ako su se tukli pre toga, osim povreda koje su nanete vatrenim oružjem, i evo šta je doktorka Baralić izjavila za Život priča. To ne možemo da prihvatimo jer povreda nikakvih drugih nije bilo, a odeća na Jakovljeviću je bila besprekorno zakopčana bez jednog traga oštećenja, sem ovih oštećenja koja su nastala dejstvom projektila. I drugo što smo ustanovili, da kod Jakovljevića nije bilo takođe apsolutno prislona i sa sigurnošću smo se izjasnili da se radi, da nema elemenata za samoubistvo ni za jednog vojnika. Na osnovu njihovog položaja, međusobno kako su nađeni, na osnovu svih eksperimenata koje smo izveli, mi smo isključili i samoubistvo i njihovo međusobno ubistvo i decidirano se izjasnili da se radi o ubistvu i Jakovljevića i Dražena Milovanovića izvršenom od strane neke treće ili trećih osoba. 12 godina kasnije državna komisija ostaje pored svom stavu da je vašu decu ubio neko treći ili više njih. Do tog zaključka su došli nakon ekshumacije jednog i drugog vojnika.
Kada je državna komisija tražila da ekshumira vaše dete, kako ste vi to podneli? Kako ste pristali? Ja sam odmah pristao. Jer stvarno bilo mi teško i ubica i sam ubica. I kad sam otišao kod Prelevića i kad sam dao pristanak, znači nisam se dvoumio uopšte. Eto, sad je dokaz sa ovom izjavom da sve poteklo iz vojne komisije. Da je skumirano vaše dete, onda je državna komisija izašla sa zaključkom da ne postoji mogućnost da je vaš sin izvršio samoubistvo. Niti da je, tako je pala u vodu ta prva verzija, da je vaš sin ubio Dragana, zatim ubio sebe. Je li vama to, Petre, je li vam donelo neko olakšanje? Pa, slušajte, jeste donelo mi olakšanje, ja sam se borio za to. Da se otkrije prava istina. Donalo mi je olakšanje, a nisam ni verovao da je Dragan. Ali bilo između vas dvojice, između porodica trenutaka... Ma ne, nikad. Da ste poverovali u tu priču, da ste... Ja nisam, a za njega ne znam. Ja lično po ranama, na mom sinu, kad sam video, nisam mogao da poverim. Doduše, nisam imao predstavu pokojni Milovanović kakve rane imao do komisije kad je radila i dokazala. Što, znajući sa takvim ranama, posle se dokazalo da su dvojice vojnika imali po dve prostrelne i jednu ustrelnu. To logički koji može da pretpostavi da zna, to je nemoguće ubistvo i samoubistvo. O daljim dokazima do kojih je došla državna komisija priča profesorka doktorka Ivanka Baralić, članica državne komisije. Zašto ste zahtevali ekshumacije? Prvu ekshumaciju smo dobili bez problema, odnosno vojni istražni organi su odmah dali dozvolu i tokom te ekshumacije smo veoma korektno sarađivali. Prvu smo uradili 23. novembra, a ovu drugu tek 23. oktobra, izvinjavam se, a ovu drugu tek 28. oktobra i to uz dosta maltretmana, kako od strane vojnih istražnih organa, tako i od strane porodice koja je vršila opstrukciju i nije dozvoljavala da radimo ekshumaciju. Kasnije su nam oni rekli da su na njih vršili pritisak da ne odobre ekshumaciju. Napokon mi smo uradili, posle mnogo mučnih, neprijatnih trenutaka, mnogo emotivnog naboja, uspeli smo da uradimo tu ekshumaciju za koju svi mislimo da nam je bila najteža u našoj dugogodišnjoj karijeri. Janko, vi u prvi mah niste dozvolili ekshumaciju vašeg sina. Doktorka Baralić je sada rekla da je kasnije čula da ste vi trpeli pritiske i da zbog toga niste dozvolili ekshumaciju vašeg sina. Kakvi su to pritisci bili? Ja sam vama rekao, gospodice, kod nas je vojska jako loš utisak ostavila. Razni su to bili pozivi i priče. Zato porodica i nije dozvoljavala iskopavanje ponovno. Šta su vam govorili u tim pozivima i tim pričama? Iz tih razloga što nam je bilo, nama su priče pričane stalno Milovanović ubio Jakovljeviću. Nemate potrebe da radite. Dva puta mi smo komisiju vraćali. I treći put smogli smo snage, jer su priče od strane vojske počele da bruje Jakovljević ubica. Evo što je o vašim sinovima izjavio u svom svedočenju komandir čete Stevanović Dragan. Ja kao komandir čete izjavljujem da su vojnici Jakovljević Dragan i Milovanović Dražen na odsluženje vojnog roka javili se 1. juna 2004. Po dolasku u jedinicu nisu ispoljavali oblike neprilagođenog ponašanja. Dobro su se oklopili u kolektiv i bili dobri drugovi sa svima. Moram reći da su bili vojnici koji su sve zadatke izvršavali pravilno, tačno i disciplinovano. Ni sa kim nisu dolazili u sukobe, niti sa vojnicima, niti sa stražarima. Nakon ekshumacije, znači samo da rezimiramo, državna komisija isključuje da je u pitanju ubistvo i samoubistvo i kod jednog i kod drugog i državna komisija donosi zaključak da je vašu decu ubilo treće lice. Vojna, istraga i vojska ostaje pri tome da je vaš sin ubio Dražena i zatim... Ne, oni su tad izmislili tu priču. Kad je državna komisija
dokazala da nisu ni... Da nema ubistva i samoubistva. I samoubistva, ni kod jednog vojnika. Oni su tad počeli da plasiraju drugu priču. Mislite li da je druga vojna verzija vezana za ekshumaciju i rad državne komisije? Osim ekshumacije, jer oni su imali uviđaj šta se dešava. Nije Dražen, znači sad prebaci na Dragana. I pošto je vojska i dalje ostala pri tome da je Dragan ubio Dražena pre sebe, onda je krenulo dokazivanje na drugi način da se pokuša da se ta vojna istina dokaže kao jedina istina. Tada se desilo da je vaša porodica, Janko, u javnosti vrlo omalovažena, jer su počele vojska da iznosi činjenice, odnosno informacije, tipa da vašem sinu nije bilo mesto u gardi, da je vaš sin imao nizak količnik inteligencije, da vojska uopšte ne zna ni kako je on došao u gardu, da su vaša deca možda bili homoseksualni par, ljubavni par, pa su se, čak smo i to slušali u javnosti. Kako ste podnosili to sve? Jako loše. A znajući da je on prošao svu lekarsku komisiju u vojnu, normalno da smo u uslovi odgovarali za tu jedinicu, bez ikakvog pomoći sa strane. I otišao je na usluženje kao sposoban je vojnik prve kategorije. O vašim sinovima, a i o tome da su puške u stvari bile zamenjene, što je također još jedna od velikih nepoznanica istrage kako su puške bile zamenjene, svedočio je i vojnik Golubović Dejan. Pričali su nam da su puške bile zamenjene, odnosno da su nađene zamenjene. I ne znam kako čovek može da zameni puške, znam tačno koju sam pušku zadužio. Uvek bih prepoznao svoju pušku. Svaki put kada se ide na stražu, puška je zakočena. Ima 60 metaka, od kojih je 30 u pušci, u okviru. 100% sam siguran da se oni nisu poubijali. Ne ja, nego 110 nas koji smo od prvog dana sa njima bili. I onda se pojavila praktično treća vojna verzija, koja potvrđuje drugu verziju da je Dragan ubio Dražena pa sebe. Međutim, u toj trećoj verziji nestaje rana iz apsolutnog prislona koju je imao, navodno, Dražen u prve dve vojne verzije. Sad je taj apsolutni prislon nestao, ne znamo kako je nestao, ali ta verzija je potvrdila tu drugu verziju, bez tog apsolutnog prislona. Znam da je malo komplikovano. Tu verziju radio profesor dr. Branimir Aleksandrić, sudski veštak, i on je od toga napravio jednu televizijsku animaciju da pokaže kako je vaš sin ubio Dražena. Ta televizijska animacija je prikazana na RTS-u. Mi je ovde neke delove i sada vidimo. Prikazana na RTS-u. Jeste vi to kod kuće gledali kao gledalci, kao i mi što smo gledali? Da, da. Niko vam nije to rekao da će to biti? Pa niko nije. Mi nismo znali za to Aleksandrića. On posle se pojavio s tu verziju, a dotle nik znali smo za Tufeđića i za ovog vojnog sudiju Trifunovića, a za njega nisam uopšte znao. Po toj verziji, koju smo malo previdjeli, vidjet ćemo verovatno i ponovo, postoji jedna materijalna greška, to je pošto je vaš sin imao ulaznu ranu s ove strane kroz levu ruku, što bi po ovoj verziji značilo jedino da je pušku držao, da je šaku držao na gornjem delu cevi. Međutim, u ovoj verziji on drži šaku od dole, što bi ukazivalo na to da je metak uradio ovako, pa došao nekako sa ove strane. I po ovoj verziji vaš sin se ubio pucanjem sebi u predeo kukova. Kako ste vi gledali na tu verziju? Kad ste videli na nacionalnoj televiziji se to prikazuje? Jako je to bila nezgodna situacija gledati, jer je dete već bilo spremno za one verske običaje. Ja sam insistirao da vidimo rane. Što nisam stvarno, nisam okrećao sa strane, samo sam vidio sa prednje strane. Moguće da je ta, s obzirom da je ubica bio, kako je dokazano, na izvišenom delu. Ulazi, izlaz, ne slaže se, nego je otišao ovamo na jednoj rani. Mi smo pitali još jednog člana državne komisije, profesora doktora Miroljuba Obradovića, kako on vidi ovu verziju koju je uradio za vojsku profesor Aleksandrić.
ne samo verzija kolege Aleksandrića, nego uopšte delatnost rada vojno-istražnih organa, odnosno vojne komisije, imala daleko veći publicitet i mnogo je više bila zastupljena u javnosti, odnosno misleći pre svega na medija. Tako da i njegova animacija događaja prikazana na radioteleviziji Srbije u udarnom terminu neposredno posle dnevnika, a nakon čega je navodno na zahtev gledalaca, pod navodnicima zahtev gledalaca, ista emisija reprizirana nekoliko puta. Naša verzija događaja je na radioteleviziji Srbije prezentovana samo jedan put. Mi smo pozvali profesora doktora Branimira Aleksandrića i zamolili smo ga da da izjavu za emisiju Život priča. On je rekao prvo da mora malo se prisjeti ovog slučaja i onda je pristao da daje izjavu. Međutim, nekoliko dana kasnije se predomislio. Tako da smo ostali uskraćeni odgovore za njegove odgovore na neka pitanja. Međutim, evo mi ćemo vam reći, ja ću vam reći šta smo htjeli da ga pitamo, a nismo dobili odgovor. Htjeli smo da pitamo sljedeće. Na osnovu koje dokumentacije ste sačinili svoju verziju događaja i napravili animaciju? Da li ste prilikom sačinjavanja svoje verzije događaja imali pristup bilo kom dokaznom materijalu, puškama, uniformama, projektilima i drugo? Kako objašnjavate značajne razlike između vašeg prikaza događaja i zvanične predsjednika Vojnog suda u Beogradu koja je objavljena 19. novembra 2004. godine? Do vaše interpretacije događaja postojale su dve vojne verzije i u obe je kod Dražena Milovanovića postojao pogodak iz apsolutnog prislona, a kod vas ga nema. Kako? Gde je nestao apsolutni prislon? Kako komentarišete činjenicu da su veštačenjem FBI potvrđeni svi balistički nalazi nezavisne komisije, a koji se bitno razlikuju od rezultata balističkog istraživanja vojne komisije? Da li u svojoj dugogodišnjoj praksi imate slučajeve da je neko izvršio samoubistvo na način na koji vi tvrdite da je to uradio Jakovljević, odmicanjem usta cevi od tela i pucanjem sebi u predeo kukova? Kako se samoubice ubijaju puškama i u koji deo tela to čine u najvećem broju slučajeva? To smo htjeli da pitamo profesora Aleksandrića, međutim ostali smo uskraćeni za te odgovore. Ali smo onda pitali one koji su htjeli da govore na ovu temu, a to su članovi državne komisije. I pitali smo člana državne komisije, profesora doktora Miroljuba Obradovića, da li je on u svojoj karijeri ikada se sreo sa slučajem da neko ubije sebe tako što puca sebi u predeo kukova. Analizirali smo i suicidološku literaturu i slično i nigde ni u kakvim uslovima i okolnostima nismo našli na mogućnost nastanka izvršenja čina samoubistva na takav način. Doktor Branimir Aleksandrić je na volšeban način ušao u celu tu priču, koji je tada bio upravnik instituta, s vremena na vreme saopštavao, pa izlazite u javnost, vi ste u pravu, treba javnost sve to da sazna, zašto odugovlačite, da bi nas konačno iznenadio sa njegovom verzijom događanja u vidu animacionog filma, da nikoga nije tim povodom obavestio. Znao je šta se u okviru komisije radi. Trebalo je napraviti verziju događaja međusobnog obračuna, pri čemu je ostao pri drugoj verziji da je Jakovljević usmrtio Milovanovića, potom izvršio samoubistvo jer je otklonjena varijanta apsolutnog prislona kod Milovanovića. I ovdje je u ovom slučaju on bio dovoljno sudsko-medicinski pametan utoliko što nije prihvatio apsolutni prislon, jer apsolutni prislon suštinski kod Milovanovića nije ni postojao. U ovom procesu je naknadno uveden i dodatni veštak, jer to može po
popravili? Pa sad, znate, u našem pravosuđu izgleda da pravila nema, pa je sve moguće, ali ako se tiče veštaka, pretpostavljam da na to aludirate Branimira Aleksandrića, onda se pokazalo da očigledno da, jeste moguće. Pogledajte predmete u kojima oni danas postupa i vidjet ćete da je apsolutno sve moguće. Inače, mi smo od članova državne komisije dobili informaciju da je profesor dr. Branimir Aleksandrić napravio tu verziju u video televizijske animacije gde je potvrdio, kako oni tvrde, da je vaš sin ubio Dražena, tim ubio sebe. U momentu kada je sav dokazni materijal se nalazio kod državne komisije. Tako su članovi državne komisije pitali na osnovu čega je napravio verziju događaja kad nije imao ni jedan dokazni materijal, sve se nalazi kod državne komisije. Kako je Olgica Batić pomenula ostale predmete u kojima se pojavljuje profesor dr. Branimir Aleksandrić, mi ćemo vam skrenuti pažnju samo na neke od tih predmeta. Profesor Branimir Aleksandrić je slučaj novinarke Dade Vujasinović proglasio samoubistvom, a kasnije je urađeno super veštačenje koje ukazuje da je ona ubijena. Profesor dr. Branimir Aleksandrić je smrt vojnika Milana Matića 2005. godine proglasio samoubistvom. Advokat porodice tvrdi da tragovi baruta nisu nađeni na odeći i rukama pokojnog vojnika. Dr. Aleksandrić je takođe se pominje u slučajevima veštačenja Željka Ražnatovića Arkana i Zorana Đinđića. Zatim u veštačenju ubistva Zvonka Plečića, slučaj koji takođe prate kontroverze. Veštačio je ubistvo i svedoka saradnika Zorana Vukojevića Vuka. U tom slučaju je njegovo veštačenje demantovao veštak Dušan Keckarević, molekularni biolog. I ime profesora doktora Branimira Aleksandrića je poznato javnosti i po slučaju veštačenja povreda Andreje Bojanić, koju je kolima usmrtio Aleksandar Mitrović. Milena Božović, zamenica prvog osnovnog tužioca, je tražila da se nalaz profesora doktora Aleksandrića proglasi ništavnim, jer se bazira na veštačenju povreda koje ne postoje ni u obdukcionom nalazu, ni na fotografijama. Time je ozbiljno narušen integritet veštaka Aleksandrića, izjavila je Božić, i to su objavile Novosti 9. decembra 2015. godine. Jeste li vi imali kontakte sa profesorom Aleksandrićem koji je napravio tu verziju? Nismo nikad. Tražili Nismo ste... Nismo čuli to posle, kada uradio verziju. Dobro. Čuli smo preko televizije. Janko, ste vi imali kontakte sa... Jedino ako advokati imali nismo. Ja moram ponovno da naglasim kako je Srpska napredna stranka došla na vlast. Jako je malo radila u slučaju Topčiđaša. Mi smo podnosili zahteve preko pravne zastupnice naše Olgice Batić i premijeru i ministru i zaštitnog građana i premijer, ministar pravde, Selaković, se primio, ima više od godinu dana. Pa prošlo. Što znači, od... Ima. Ima godinu. Ima. Od tog datuma mi nikakve informacije nemamo. Tužilaštvo, da li radi šta ili ne radi, mi stvarno nemamo presta. Pokušavamo preko naše pravne zastupnice da pokuša, da krene, jer na osnovu ove dokumentacije koju mi sada posjedimo. Znači, samo treba da se nađe počinilac i naručilac. Mi smo zvali, inače, Ministarstvo pravde i hteli smo da ministar Selaković da izjavu za našu emisiju. Onda nam je rečeno, od osobe koja je zadužena za odnose s javnošću, nam je rečeno da ministar ne može da govori jer bi to bio pritisak na sud. Onda smo mi tražili da nam govori na temu da je u vašem slučaju prekršen ustav, pošto je povređeno pravo na suđenje u razumnom roku. Međutim, također smo dobili odgovor da ministar Selaković neće govoriti ni na tu temu. U daljim svedočenjima s početka ove istrage dolazi se do još nelogičnosti na način na koji je istraga izvršena. Tome je svedočio i vodnik Nikola Vlajsavljević. Došli smo na lice mesta, rekli smo da se svi pomeri počeli da obeležavamo tragove. Bršten je bio preko staze. Postavljali smo piramide kod dokaza, slikao sam telo Jakovljevića kao i rupe na telu. Ne umem da objasnim zašto je istražni sudija dao balističarima 11 čaura ako smo im mi dostavili 14. Mi smo jako detaljno pregledali teren. Postojalo je i grubo narušavanje lica mesta nekim procesnim radnjama koje su se svodile na prekopavanje
mesta događaja i prosejavanja takozvanog terena, znači grubo se manipulisalo sa licem mesta, što je u kriminalističkom tehničkom smislu nedozvoljeno. Prosejavanjem su navodno nalaženi projektili, čaure, pa se postavlja pitanje gde su naknadno trebali da postave te čaure, jer suštinski to sve nema nikakvu upotrebnu vrednost. Kasnije se u istrazi Petre saznaje da je vaš sin bio živ neko vreme, što takođe stvara nepoznanicu zašto, ako je vojna verzija da ga je ubio Dragan, pa da se izgriže savesti, ubio, zašto bi se ubio kad je Dražen, vaš sin, je bio živ. On je čak imao i tu neke posljednje reči koje su svedoci potvrdili. Ko je vama rekao da je Dražen živeo i koliko je živeo? To sam ja saznao iz papiri kad sam dobio da Dražen ubio. I izjava Kovačevića. Da je stigao da prvo utvrdio da li je Dragan živ, pa došao kod Dražena, jer Dražen davao znake života. Prišao, uzeo pušku, tam zauzeo položaj kako treba i stavio mu glavu na koleno i on je pregovorio, pitao ga, sinko, otkud napad, kaže, iznutra. To ima i u izjavu i u sve. Kad sam došao, pitao sam kad ga odneli, kad preuze, kaže, za 10 minuta odnešen na VMA. Međutim, u 9:10 se desilo. Tek u 9:40 zvali hitnu pomoć. A u 9:50 preminuo. Znači, za 10 minuta ga odneli, a zvali posle 20 minuta. Znači, odmah je bilo, nije logično bilo odmah, odmah sumnjivo bilo. Znači, šta čekali oni to? Ja bih ga na rame stavio i odneo bih. Ali oni su sve to izmontirali, čekali da iskrvari, da se ne zna i možda je kazao još nešto, mi ne znam. Inače, obojice vaših sinova su preminuli od iskrvarenja. Niko od njih nije imao smrtnu ranu, taj smrtonosni pogodak. Stariji vodnik Marko Kovačević, koji je bio na licu mesta, je dao svoj iskaz. Evo da čujete što je rekao. Pošto sam, opipavajući puls prvog vojnika, utvrdio da ne daje znake života, uputio sam se ka drugom vojniku koji je davao znake života. Pritrčao sam mu, otkopčao sam mu bluzu i gornje dugme košulje. Pitao sam ga, sine, odakle su pucali? Odgovorio je, iznutra, iznutra. Uzeo sam njegovu pušku, prebacio na rafalnu paljbu i rasklopio kundak, levom rukom pritisnuo ranu. Iza mene je dotrčao civil Pavlović Ivan, a posle nekoliko minuta iz pravca dvojke civil Stojanović, Ćosić i Aleksić. Kasnije je vojska pokušala da ospori te reči iznutra, iznutra, za koje je državna komisija i smatrala da je jedan od ključnih momenata, jer je vaš sin bio svestan. Svi veštaci, psihijatri, psiholozi kažu da se u tim trenucima kada čovek umire, da se ne laže i da se govori istina, tako da onda ostaje nepoznanica zašto je vaš sin odgovorio iznutra, iznutra, nije rekao ubio me je Dragan ili nekoga zna. Međutim, vojska je osporavala te reči iznutra, iznutra. Kad je predsjednik suda baš pričao o tome, i on izjavljuje kako, možda je on rekao, boli me iznutra. A evo, čuli smo izjavu Kovačevića. Znači, oni non stop su okrećili... To je predsjednik vojnog suda. Da, da, da. Kalkuliše da je on rekao, možda boli me iznutra. Da, da, da. Znači, priča se... Na pitanje odakle su pucali da je on rekao, boli me iznutra. Boli me iznutra. Eno ima izjava, evo imam i snimano i sve. Znači, oni su manipulisali gde mogli, znači, sve da okrenu. Tu izjavu svedočenje Marka Kovačevića, koju čuo reči na pitanje odakle je pucano Dražen kada je rekao iznutra, iznutra, nije čuo samo Marko Kovačević. Čuo je
i vojnik Ivan Pavlović. I to je potvrdio u svom iskazu. Čuo sam Marka kako vojnika koji je još davao znake života pita odakle je pucano. Našto mu je ovaj rekao, iznutra, iznutra. Kovačević je uzeo njegovu pušku, čučnuo u zatlon i okrenuo pušku ka žici. Kada sam to video, refleksno sam uradio isto sa puškom vojnika koji je bio mrtav, samo sa kontra strane od Kovačevića. Posle par minuta Marko je ponovo prišao ranjenom vojniku i počeo nešto da mu priča, mislim da ga je smirivao. Ivan Pavlović je također u svom iskazu kasnije rekao da je posle toga oprao ruke, jer mu niko nije rekao da ne sme da ih pere, pre nego što su uzete parafinske rukavice. Iz vojne istrage saznajemo da su puške dirane, da su zamenjene, da je jedna puška nošena unutra, da je drugi vojnik vratio na lice mesta, ostavio je gde je mislio treba da je ostavi. Međutim, saznajemo takođe da uopšte nisu uzeti otisci sa pušaka, niti je uzet DNK, niti je urađena DNK analiza. Jeste li imali prilike da pitate vojnog istražnog sudiju tada Vuka Tufekđića, koji je predvodio vojnu istragu, da ga pitate zbog čega nisu uzeti otisci sa pušaka? Mi nismo imali mogućnosti, ali naši advokati su pitali. Dobro. Ali dobili su odgovor. Mi nismo mogli da uzemo svakom. Imali smo samo 3 ili 5. Parafinskih rukavica. Da. Nismo mogli svima u objekat. To je bio Tufičićev odgovor. Vojna komisija u svom izveštaju je rekla da je uzela parafinske rukavice Draženu i Draganu i još trojici, ali ne znamo kojoj trojici. Ne znamo uopšte. Nisu naveli kojoj trojici. Jeste li imali vi prilike da pitate Vuka Tufekđića kako je moguće da niste uzeli otiske sa pušaka? Pa ja lično nisam. Naše advokate pitali. Jako sam loše odnose imao sa vojnim istražnim sudijom. Šta to znači, imali ste loše odnose? Zato, pa iz tih razloga što me i mene i mog sina na početku i na startu i posle svega toga jednom reč uljagao i ponižavao i raznim pričama. Samo po službenoj dužnosti je moralo je tako. I uvek je bio ogorčen. Ako mu se postavi pitanje na suđenju, znajući da smo mi vodili, imali smo i privatnu tužbu protiv njega. I na suđenju, jer neće da odgovori na pitanje ili... Što ste tužili Tufekđića? Stavi veće sudije. Pa on je bio osuđen, mi od toga svega toga nemamo ništa. A što ste ga tužili? Pa zato, za te klevete, za ponižavanje, za razne priče, one koje nisu trebali da se daju u javnosti. I vi ste dobili taj spor? Pa dobili smo mi taj spor. Da li je on šta odgovarao, da li je nas to više ne zanima i ne interesuje. Da, vi ste podneli privatnu krivičnu tužbu zbog klevete. Međutim, tu je jako interesantno kako je sud presudio vašu korist na način da je sud rekao da Tufekđić jeste kriv, ali da u to ime će dobiti opomenu. I blagu kaznu, i novčanu i ništa više. Kako on komentariše to što vojna istraga nije uzela otiske sa pušaka, niti su radili DNK analizu? Evo da čujete šta je bivši ministar Davinić rekao. Pitanje otisaka na puškama koje su korišćene u ovom tragičnom događaju je nešto što ja ne znam da li je urađeno ili nije urađeno, ali je bilo neophodno uraditi. Bilo je potrebno uraditi još i neke druge stvari, recimo te parafinske rukavice za sve ostale prisutne u tom objektu. Zašto to nije urađeno, ne znam. Za mene ostaje i dalje velika enigma. Zašto, a o tome smo već govorili, zašto se taj postupak nije pred civilnim organima nastavio na jedan, kako bih rekao, ubrzan način ili na jedan organizovan način koji bi dao neke, posle godinu, dve dana, neke konkretne rezultate, makar da kaže ne možemo da dođemo do saznanja, konkretnih saznanja. Niko mi nije bio sumnjiv, ni posle toga što sam čuo te reči iznutra, jer ja poznajem sve ljude. Odnosno, mislim da ih poznajem. A ne znam da tu postoji bilo ko je sklon kriminalu, niti da bilo ko ima kriminalni dosije. Za Ćosić Nenada nisam dobio nikakvu informaciju, niti sam ga ja pustio na godišnji odmor u Egipat. Njega bi trebalo da pusti organ bezbednosti, a ne ja. Ne znam da li su kola pukovnika Ćosića u garaži imala tablice, niti znam šta je bilo u gepeku kola, nisam ih pregledao. Mislim da se radi o vozilu Ford, a mislim da nisu bila registrovana. Ponovo to vozilo Ćosića koje se pominje, proroči kroz sve papire da to vozilo nije trebalo da bude tu, da je sumljivo i da ostaje nepoznanica kako je Nenad Ćosić, civilno lice zaposlen u vojnom objektu, dan nakon tragedije otišao na more, pre nego što je istraga praktično i počela.
Janko, u jednom momentu vi dobijate anonimnu dojavu da postoji snimak kako su vaše deca stradala. Pa znate, naše verske običaje, baš je tih dana se to dešavalo. Kad smo obavljali oni 40 dana, pojavio se telefonski poziv na fiksni telefon od osobe predstavljajući se Nenad. Supruga je pozvala mene, tražili su, ali sve se pozivi dešavali u kasne sate. Ja sam se javio, vi ste otac, izmenili smo mišljenje, jesam. Mi smo osoba koja imamo kompletnu dokumentaciju, kasetu o tragediji vašeg sina u Karaš, Topčideru. Malo mi je to na prvi pogled bilo i sumljivo i ajde da se čujemo sutra na večer. A on je bio uporan i počeo je da zivka često, meni je stvorilo sumnju. I ja sam slučaj prijavio nadležnim organima u Šabcu. Civili su uzeli posao u svoje ruke, a osoba je bila uporna i uz njihovo prisustvo, uz njihove primo uređaje. Samo je zivko i obećavao kasetu, ne predstavljajući se odakle zove, ni samo ime Nenad. Došlo je se do zaključka da se to izmenja. Tražili su 3000 evra novca da bih nam ustupili tu kasetu koju posjeduju. Za koju tvrdi da je istina o pogibi vašeg deteta? Uz prisustvo supovaca ovih ljudi koji su bili prisutni kod kuće, prihvatili smo to menjanje, poneli smo novac, ljudi su bili uključeni ovi supa, a preporučili smo i bit će tri mladića sa džipom Jagodinske table. Oni će pratiti vaše ponašanje. Povedite računa, nemojte puno koda zna da ne bi došlo do neke pucnjave. Ovi ljudi slušaju, kaže nikakvih problema nema, samo vi prihvatite. Međutim, na ulazak u Šabac oni nas ponovo zovu i obavještavaju nas da neće oni biti prisutni. Kaseta je stavljena kod jednog znaka, tu je bio znak ograničenja 60, bit će pokrivena sa jednom kutijom kartonskom, a ovi su već ljudi bili raspoređeni i vidjeli su njihovo dolaženje i postavljanje te kasete. Uzmite to, ostavite novac. Priča je završena. I vratili su se ponovo prema Klenku. E kad su se vratili prema Klenku, ovi su, ne dozvoljavajući da prođu, uhapsili su odmah. Tim, oni su osparavali to dosta. Bilo ih dvojice, jel? Da. Osparavali su ih puno odmah i ajde, to je, pohapšeni su, ajmo u sup. A u supu je već iz vojske bilo. Jer je se ta priča čula nadaleko, da bih vidjeli šta se dešava u toj kaseti. Kakva je priča, šta je. Međutim, kad je kaseta puštena, to su samo pornografski snimci. Ni slučaj nijednog nije bilo oko vojske. Porodici je stvorilo već... Porno film je bio na toj kaseti. Da. Došli smo do saznanja da se radi o osobama iz Kovina. Dobro. Dvojica braće i brat od tetke. Po njihovim izjavama, saslušanju, jedan je radio kod vojske, što nam je ponovo stvorilo sumnju. Što baš, je li znajući nešto da zna, je li otko tako, međutim, dokazalo se, mi smo vodili sudski proces, mi smo digli ruke od svega toga, oni su osuđeni, presuđeni, ali to nas nije interesovalo. Znači, jedan od ucenjivača koji je pokušavao da vam proda tu kasetu na kojoj se nalazio porno film je radio kod vojske. Pa mi, kad je puštena kaseta, ništa nije bilo informacije nikakve o tragediji, nas to dalje ne interesovalo. Sup je to terao po njihovom, novac što su uzeli, oni su vratili. Pa, i to je samo još jedan dodatni udarac koji ste imali. Pa je to. Za ovih 12 godina. To nam je još jedan dokaz šta je vojska htjela da vrati. Vi ste, Janko, tužili Vuka Tufekčića. Tužili ste sudske veštake Nadicu Marinković i Ivicu Milosavljevića. Vaši punomoćnici su podneli prijave. Oni su radili za vojnu istragu. Protiv njih ste podneli krivičnu prijavu zbog davanja lažnog iskaza.
Tužili ste i tadašnjeg načelnika generalštaba Branka Krgu. Tužili i komandanta Ćosića, komandanta gardijske brigade. Jesmo, podneli smo mi krivičnu prijavu i protiv Ćosića, Tufegdića i Branka Krge. Međutim, što se desilo s tim? To je negde završilo u Fioci, slučaj nije ni vođen. Uh-huh. Da, Fioka je kao jedan od ključnih reči u Srbiji koji se pominje. Digla ruka svega toga. Ništa se nije desilo s tom tužbom, ništa? Pa nigde ništa. Nama šta je bitno? Nama je bitno sad po ovim izveštajima, po ovim nalazima što imamo, da se razotkrije ko ih je ubio i zašto ih je ubio. Naravno. O veštacima Marinković i Milosavljević, koji ste tužili za lažni iskaz, je govorio i veštak Obradović, član državne komisije. Ja bih ovom prilikom komentarisao i rad naših kolega koji su vršili obdukciju na VMA, i to je Ivice Miloslavljević i Nadice Marinković. Naime, ti obdukcijni zapisnici su bili nepotpuni, nisu ukazivali na realno činjenično stanje u smislu primjene posebnih obdukcijnih tehnika, iste su izostale, tako da zahtevali smo da se izvrši sudsko-medicinska ekshumacija i reobdukcija tela gardista da bi konačno utvrdili realno činjenično stanje. Naše nalaze je potvrdio FBI jer je sud pokrenuo istragu protiv NN lica na osnovu našeg mišljenja, tako da su tražili veštačenje FBI-a. Pored toga, naše mišljenje je potvrdio i specijalista sudske medicine, kome je opet sud poslao mu da se izjasni o mehanizmu povređivanja i načinu nastanka povreda. I kolega Ljuba Dragović, koji je to uradio, je potvrdio da se ne radi o samoubistvu ili međusobnom ubistvu, već da je vojnike ubio neko treći. I tako dolazimo do toga da je nalaz državne komisije, mišljenje državne komisije, potvrdio FBI, da je potvrdio još jedan nezavisni veštak iz Oaklanda, Michigan, iz Amerike, i da su oni svi saglasni da je vašu decu ubio neko treći. A za sve to vreme vojska ostaje pri verziji koju je uradio profesor dr. Branimir Aleksandrić. Vojnik koji je nakon ovog događaja otpušten iz vojske Srbije i Crne Gore, Borović Miliša, je dao iskaz o vašim sinovima. Pitali su ga kakvi su bili Dražen i Dragan. I evo, da čujemo što je on rekao. Milovanovića sam znao, bio je dobar vojnik. Nije nikog vređao, niti su njega vređali. Pitao sam Jakovljevića kako se slaže sa Draženom. Kaže super. Draža ide prvi, ja za njim stalno, Papić i on tu ostaje kada idu u patrolu. Jakovljević je bio pedantan kao i Milovanović. On nije bio u stanju da digne pušku na mačku, a kamoli na čoveka. Tamo on poslao da digne pušku na sebe. Oni su jednostavno bili takvi da nisu mogli tako nešto da urade, da naude jedan drugom ili bilo kome. Između njih dvojice sigurno to nije bilo. A ja ne znam da li je bilo treće lice ili ne. Najslabije tačke u ovom procesu bilo je pravosuđe. I bili su oni koji su vodili ovaj predmet na samom početku. Mešanje i čitav splet politike i vojske, kako se nikada ovde istina ne bi saznala, ali paradoks je u tome što izgleda je svim vlastima odgovaralo da se ta istina nikada ne sazna, jer ovo je predmet koji je nepoznanica već 12 godine, možemo slobodno reći, nailazimo na zatvorena vrata svuda. Bilo je potrebno, neophodno, po našem mišljenju, da se mi saslušamo bar jednom u ovih 12 godina i da obrazložimo to naše mišljenje na osnovu kog mišljenja je sud i pokrenuo postupak protiv jedne lice. Saznajemo da u stvari u ovom procesu predkrivičnom koji traje 12 godina obducenti, sudski veštaci, članovi državne komisije nijedno nisu pozvani da kažu svoje mišljenje, a na osnovu njihovog mišljenja je predkrivični postupak i pokrenut, koji je kasnije prerastao u predkrivični postupak protiv ene lice. Jeste pozvani vas dvojica na civilni sud da nešto kažete? Pa nismo.
Bili smo na neka saslušanja i jedno, dva. Dobro, ja sam bio malo više, dolazio sam češće. On možda dolazio, ja nisam. Ali niko nas nije zvao. Da li mislite da vojska radi sve i da namjerno zataškava istinu o vašim sinovima? Da li je to vaše mišljenje? Porodice sumnjaju cijela javnost. Što znajući dokumentaciju koju posjedujemo, zato smo mi zamolili gospodina ministra pravde. Ministar pravde, on treba da naloži tužilaštvo da radi. Znači, tužilaštvo treba da radi. Mada to nije naš posao, to je sa pravne strane, ali mi laici zaključujemo da je tako. Da bi trebalo. Jer nemamo više šta da tražimo. Ko je, šta je, zašto je. Na osnovu dokumentacije tražiš počinioca. To stoji u mjestu i dalje. Ili vi, Petre, mislite da vojska namjerno zataškava ovaj slučaj? Pa to je očigledno. Znači, vidi se iz neba što kažu ljudi. Mi kada smo istraživali za ovu emisiju, razgovarali smo sa nekim vojnim licima koji nisu hteli da govore za ovu emisiju. Rekli su da hoće da nam daju informacije. I došli smo do zaključka da su svi znali da se Ratko Mladić ne nalazi u vojnom objektu, da su znali gde se nalazi, da su svi pretresi vojnih objekata u tom periodu u stvari bila predstava u kojima je učestvovala i vojska i vojna policija koja je tražila Ratka Mladića, znajući da on nije tamo, ali da tako država Srbija mogla da kaže pred Karlom Del Ponte, eto, mi tražimo Mladića, ali njega nema, eto, mi ga tražimo, a njega štiti vojska. Tako da svi oni sa kojima smo razgovarali koji ne žele pred kamere su nam potvrdili da je priča o Ratku Mladiću apsolutno namjerno podgrevana da bi se sklonio nišan sa prave stvari. I o tome smo ponovo pitali Davinića. Priče o Ratku Mladiću koje su počele da se pojačavaju i da se o tome sve više govori u to vreme, možda, ja ne kažem da je to tačno, ali u takvoj situaciji moramo da možda i špekulišemo o razlozima. Moguće da je samim tim skretena pažnja sa onoga šta se tu zaista desilo na nešto što je bilo od interesa u nekom drugom kontekstu i što je privlačilo pažnju javnosti. Da li vi mislite da su mediji, da je medijima odgovaralo da tada i državi da podgrevaju tu priču? Pa zasigurno da jeste. Znate, sa ove vremenske distance mora se priznati da u dobrom delu upravo političke scene, ali i vojske, jeste odgovaralo da se podgreva ta priča, posebno znači medijima koje onako mogli su da daju da na osnovu toga smišljaju spektakularne priče. Mi nikada nismo, napominjem, dakle kao advokati eksplicitno uperili prstom i rekli da, gardiste je ubio Mladić. Mi to nikada nismo rekli. Mi smo samo tražili da se on sasluša. Tražili smo da to bude učinjeno onog momenta kada je postao dostupan našim organima. Iz nekog razloga taj naš zahtev tada nije prihvaćen. Ali sa druge strane imate i određena lica, ja sad naravno koji su vrlo dobro upoznati sa celokupnim tokom ovog postupka, koji su sve vreme i tvrdili zapravo, ali negde znati, znači iza leđa, mimo kamera, nejavno u šapat da tu uopšte zapravo nije reč Ratku Mladiću, da on zapravo nikad nije bio tu, pa se postavlja pitanje, a kako sada su odjednom postali tako glasni, pa posle proteka toliko vremena to saopštavaju javnosti. A jel oni pominju da postoji treća osoba koji... Naravno, svi pominju treću osobu. Svi pominju treću osobu i to je to NN lice protiv kog se vodi postupak. I se nadate da će se otkriti ko je ubio vašu decu? Da li se nadate da će se otkriti koje to je na lice protiv koga se vodi predistražna radnja već evo skoro decenije? Mi smo ubeđeni da će se razotkriti, da će se doći do prave istine. Sad godine činu svoje, da li će roditelji dočekati ili neće, ali doći će vreme. Ima braća, sinovci, sestre, rođaci, imaće informaciju sigurno. Vi obojica ste izgubili sinove, međutim obojici imate... još jednog sina, ali tako? Pa da. Vi ste dobili, Petre, unuka. Da, i unuku imam. I unuku. Sad na putu i treće. Da je živo i zdravo, čestitamo. Unuk se zove Dražen. Dražen, Počike.
Čiki koji je poginuo. Da. Ispratili ste sinove u vojsku, priredili ste im ispraćaj kao časni Srbijanci i srpski domaćini. Da, da, da. Deca su vam vraćena u kopčeg i limenim sanducima. Jeste izgubili poverenje u ovu državu? A ja jesam. Osim ovolike nepravde, ovolike laže, to... Znači, nije to jedna vlast, nego to su se promenili dve, tri vlasti, da ništa se ne preduzima. I krivo mi kad odemo kod njih, svi ne žale, svi ne ljube, svi nam daju saočešće, svi će da pomognu. A na kraju šta smo dobili? Tugu, da žalimo, da tugujemo dok smo živi. To. Mi to ne možete zaboraviti. Izgubili smo poverenje u ovu vlast. A u državu ne smemo da izgubimo poverenje. I hvala vama što ste nam pomogli. Nemojte mi znači, se, molim vas, zahvaljivati. To bi stalo na jednu tačku. Jer oni su odredili sami kako treba i ono. Ali mediji izvršio pritisak i novine i televizija i uspjeli smo s jedne strane. Olgica Batić za kraj govori o tome da je prvi put u istoriji srpskog pravosuđa doneta sljedeća presuda u slučaju Jakovljević-Milovanović. Vi ste u oktobru 2011. jel tako podnijeli žalbu Ustavnom sudu zbog kršenja prava na pravično suđenje u razumnom roku. Šta je s tim? Ustavni sud je odlučio i doneta je, naravno, usvojena je ta naša ustavna žalba. Konstatovano je da je povređeno pravo na pravično suđenje u razumnom roku u korist porodica Jakovljević i Milovanović, i ono što je prvi put urađeno u srpskom pravosuđu, konstatovano je da je povređeno nečije pravo na život. Prvi put je u srpskom pravosuđu konstatovano da je povređeno nečije pravo na život. U ime te presude vi ste dobili materijalnu odštetu. Koliko ste dobili? Dobili smo po 5000 evra. Ali pare nisu uopšte bitne. 5000 evra ste dobili po nosu. To je cena za povredu prava na život. Da, da, da. Kako država kaže. Slušajte, nije to za porodicu nikako, to nam je samo znak da je država odgovorna i da imamo neko naše pravo. Jednom rječu da je dokaz da su ih ubili i da ih je neko pobio. I sad pokušavaju sa tim delom novca da bi porodici učinili olakšicu nekoj. A i to nam je poruka da imamo informaciju koliko je državna tarifa za nečiji život i to... za život gardista. A oni ne prave pitanje za novac. Da li su nam i penzije? Da li nam i novac? A šta novac vredi? Ja sam to izjavio odmah. Novac nije važan. Ja nemam sina. Da se oženio, imao bi decu do sad. Jedna porodica manje odmah. A para se dobije i potroši. I šta? A šta misli da oni misle da nismo, da smo imali samo njega? Jednog šta, samo da uneš konopče i da se obeziš. Eto, sve više starimo, bolesti stizuju. A tuga ostaje uvijek. Ali ste doživjeli, to je najgore što može se desiti nam roditelju, to je da živi svoje dete. Pa, i da, mi se borimo. I dobili ste grob vaše dece. Hvala vam obojici što ste govorili za emisiju Život priča. Mi ćemo vašim sinovima posvetiti još jednu emisiju koja se... tiče strašnog razilaženja između državne komisije i vojske koja uporno tvrdi da je u pitanju ubistvo i samoubistvo, i državne komisije koja
kaže da je ubilo treće lice i to je potvrdio FBI i nezavisni stručnjaci. Tako da ćemo još jednu emisiju da posvetimo Draganu i Draženu u nadi da ćemo doći do neke istine. Hvala vam što ste govorili za emisiju Život priča. Porodice Milovanovića i Jakovljevića sa ponosom ispratili svoje sine u vojsku, pa još u gardu. Vojska im je vratila mrtvu decu. Dobili su presudu od civilnog suda da je povređeno pravo na život i u to ime je porodicama isplaćeno po 5000 evra. Jer to je izgleda državna tarifa za nečiji život. Civilno sudstvo je pokrenulo predistražne radnje i traju 12 godina. U jednom momentu je pokrenulo i predkrivični postupak protiv NN lica, ali se stiče utisak da su ovi momci stradali među 200.000 ljudi, pa ne može da se nađe koje je NN lice. Ili se stiče utisak da država, vojska, službe rade sve da se ova istina nikada ne sazna. Tuga porodica Milovanović i Jakovljević, smrt njihove dece, to nije samo njihova tuga, to je tuga svih nas. I država Srbija je pala na ovom ispitu. Uz nadu da postoji popravni i da će se istina o smrti ove dece saznati. Tokobnog dana u toj kasarni su bili haški optuženici na čelu sa Ratkom Mladićem, kojih je štitilo jako obezbeđenje na čelu sa Branislavom Puhalo. Pošto su ih vojnici primetili, odlazeći na stražarsko mesto, naredba je odmah doneta da se ti vojnici moraju pothitno da se likvidiraju. Tog datuma nisam bio u Beogradu. Duboko sam dirnut tragedijom ovih mladića. Mislim da treba da pitate gospodina Branka Krgu. Ja mu kažem, Kvrgi, meni nije jasno kako se ovo desilo. Međutim, posle su verziju uradili iz vojske. Tufeđić, kako se svađali bili, da su jedan drugo. Ja li su po ranama na mom sinu, kad sam video, nisam mogao da poverim. Kasnije su nam oni rekli da su na njih vršili pritisak da ne odobre ekshumaciju. Mi smo znali za to Aleksandrica. On posle se pojavio s tu verziju. A dotle niks, znali smo za Tufeđića. Paradoks je u tome što izgleda je svim vlastima odgovaralo da se ta istina nikada ne sazna. Ili vi, Petre, mislite da vojska namerno zataškava ovaj slučaj? Pa to je očigledno. Znači, kad ga tuži Janko, on znači moj. A kad ga ja tužim, znači Janko si. Znači, to su neke igre rečima što mi prosti ljudi ne razumemo. Jer nemamo više šta da tražimo. Ko je, šta je, zašto je. Da li nam i novaca, šta novac sredi? Ja nemam sina. Da se oženio, imao bi djecu do sad. Dobro večer. 12 godina nakon pogibije gardista Dragana Jakovljevića i Dražena Milovanovića u vojnom obitu Karašu u centru Beograda, mi imamo minimalno dve istine ili dve verzije. Jedna istina je istina vojske i vojne komisije, to je da je vojnik Jakovljević ubio Dražena Milovanovića, zatim je izvršio samoubistvo. Druga verzija jeste verzija državne komisije koju je osnovao Vrhovni savjet odbrane. Ona je u medijima bila poznatija kao nezavisna komisija. Njeno osnivanje potpisao je tadašnji predsjednik Srbije i Crne Gore, gospodin Svetozar Marović. I verzija državne komisije jeste da nema reči o ubistvu i samoubistvu, već da je vojnik ubilo treće lice ili treća lica. Nemoguće je imati dve istine. I 12 godina kasnije, večeras u emisiji Život priča, se suočavaju predstavnici vojske, vojne komisije i predstavnici državne komisije. Sa moje desne strane, pukovnik Radomir Ćosić, u to vreme komandant gardijske brigade. Dobroveče i dobrodošli. Hvala što ste se odazvali mom pozivu. Vi ste skoro 11 godina ćutali o ovom događaju, tako da hvala vam još jednom. Gospodin Vuk Tufekđić, istražni vojni sudija u to vreme. Tako je. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vam. I sa leve strane, predstavnici državne komisije. Boža Prejlević, predsjednik državne komisije koji je osnovao Vrhovni savjet odbrane. Dobroveče, hvala vam što se odazvali mom pozivu. I specijalista sudske medicine, profesor dr. Slobodan Savić, član ekspertskog dela državne komisije. Dobroveče. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Hvala i vama što ste odazvali. Državna komisija i 12 godina kasnije ima verziju da je gardista ubilo treće lice ili treća lica. Vi tvrdite da su se oni obračunali između sebe, odnosno da je Jakovljević ubio Milovanovića, a zatim je ubio sebe. Gospodine Preleviću, kada je osnovana državna komisija, vi ste pozvani od tadašnjeg ministra odbrane Prvoslava Davinića da predsedate to komisijom i da okupite tim. Da li ste vi doživjeli osnivanje te komisije na način da država kaže vojsci: ne, mi vama ne verujemo? Nismo mi imali mandat da kažemo da negiramo bilo koji nalaz vojske. Niko nam nije rekao nemojte
negirajte. Ili da. Nam je neko rekao... Nađite suprotni nalaz od vojnog. Da, pričemu nije to vojska, to je gospodin Tufekđić koji je odredio tu grupu veštaka. I sad kako da vam kažem, ako ćemo baš pošteno, pa ni gospodin Tufekđić ne zna balistiku na nivou sudskog veštaka. Dakle, to je jedna grupa veštaka došla do nečega, on je otišao na konferenciju za štampu, to je izneo, onda su mediji to podigli na nivo koji je za političare bio takav da su formirali nezavisnu komisiju, a faktički su sve ostalo radili eksperti. Koja je verzija vojne istrage? Verzija vojne istrage je da je vojnik Jakovljević pucao u vojnika Milovanovića, smrtno ga ranio, od kojih povreda je on kasnije preminuo, a zatim izvršio samoubistvo. To je naša verzija od početka bila, drugih verzija vojske nije bilo. Ja sam uradio uviđaj, nakon toga su rađena veštačenja. Tvrdite da nigde vojska nije rekla da je pucano sa više od pola metra Jakovljevića? Šta, vojska ima 1000 ljudi. Otkud znam koji iz vojske šta pričao? Deo balističara koji je bio angažovan od strane istražnog sudije, zaista rekao ono što ste vi pomenuli. Činjenica je, i to piše u njihovom veštačenju, i pretpostavljam da ste to vi dobili, ako ste tražili, a vi ste angažovali veštake, koliko sam ja video, da su svi pogoci bili sa daljine veće od preko 0,5 metara, sem apsolutnog prislona kod Dražena Milovanovića. Zato postavljam pitanje kako je moguće da se taj vojnik ubio onda. Na osnovu čega su onda vojni istražni organi u toj svojoj zvaničnoj verziji, a to zaista jeste rečeno 19.11., mogli da kažu da je Jakovljević izvršio samoubistvo ako je on sva tri pogotka zadobio sa daljine veće od 0,5 metara. Ja sam taj dokument video. Ako je to nešto što nije tačno, ja ću da se povučem, ali ja sam ga video i ono što smo mi videli je nalaz na opasaču. Jakovljević je govorio da to nije tako. Znači, niko ne može iz automatske puške da se ubije tako što će napraviti rastojanje veće od 0,5 metara između usta, cevi i tela zbog dužine ruku. Taj naš zaključak je baziran na tragovima koji su zatečeni na licu mesta, na dokazima koji su izuzeti sa lica mesta, na veštačenjima od strane vrhunskih veštaka ove države. Obdukcije su rađene na VMA od strane veštaka koji su radile hiljade obdukcija takve vrste. Mi smo imali ratove gde se pucalo i ubijalo iz vatrenog oružja. I dozvolit ćete da su ti veštaci sa VMA koji su radili te obdukcije daleko iskusniji od veštaka sa Instituta sudske medicine, odakle je i gospodin Savić, gde na ulici vi nemate takvih ubistava. Iz kojih koordinata osporavate struku veštaka i sudske medicine? Da li mogu nekoliko samo da se umešam? Ako mi dozvolite, ja ću završiti i reći ću vam na osnovu čega izvlačim svoj zaključak. Zaključak izvlačim na osnovu toga što su hiljade takvih obdukcija urađene na VMA, na Institutu za sudsku medicinu, mnogo manje. Ratovi su vođeni... Ovo nije stvar rata. Izvinjavam se. Samo malo. Automatskom puškom se ubio rat. Pošto je rečeno da smo mi neiskusni što se tiče povreda iz vatrenog oružja, verujte da je to od 1990. do 2000. godine, vi znate u kakvoj smo situaciji živeli, mi nismo u institutu imali dan da nije bilo jedan ili dva slučaja povrede iz vatrenog oružja, u velikom broju slučajeva to su bila ubistva, imali smo i bombardovanje kasnije, imali smo i zgradu RTS-a i žrtve, sve je to prošlo kroz Institut za sudsku medicinu i činjenica, odnosno navod da smo mi na tom polju neiskusni zaista ne odgovara istini. U svo dužno poštovanje i suda i komisije, mora se jedna stvar reći, da je poznavanje vojske i onoga što se u vojsci dešavalo od strane komisije bilo tanko. Vojsku je neko sad počeo da izvraća u to vreme, da je to prosta organizacija, da tu nešto se dešava, da to ne valja ničemu, da je to retrogradno i tako dalje. A koji služio vojsku zna šta se dešavalo. Pogotovo sad u vremenu posle 2000. godine. Čekajte, pokonit ću, kako je to veze ima? Pa hoću da vam kažem da je sve moguće. Ne može moguće da je profesor Savić svojim docentskim nalazom izvrgavao vojsku ruglu. Čekajte. Pa to ste malo pre rekli. Ja za profesora Savića ne mogu ništa da kažem. On čovjek ima sasvim druge specijalnosti. Pa tačno. Ali on da zna kako vojnik
živi, na koje probleme nailazi, na koje napore, šta je moguće u sklopu toga da uradi, da je vojnik 15 dana na straži, da svaka dva sata, posle dva sata ima 4 sata odmora, pa opet ide na stražu, pa dođe do zamora, pa dođe do problema, pa dođe do tučeva. I to su dokazi da su oni između sebe pobijali? Ja ništa ne govorim, ja vam samo pričam šta je sve moguće. Prema tome, reći da je nešto nemoguće u ovoj situaciji kad je vojska u pitanju je znak da se vrlo malo poznaje vojska. Šta je zaključak državne komisije? Šta je to što ćete vi, profesore, svojom strukom potpisati da je ove vojnike ubilo treće lice? Ono što smo mi prvo videli kada smo dobili dokazni materijal, a odmah da vam kažem, evo, pamtim i datume, događaj je bio 5. oktobra 2004. godine, izveštaj istražnog sudije predsjedniku vojnog suda da su svi pogodci sa daljine veće od 0,5 metara, ja sam pogledao, sem apsolutnog prislona kod Dražena Milovanovića i na osnovu toga, odnosno balističkog veštačenja koje je također bilo 12.10. je formirana ova nezavisna komisija. Odluka je bila 15.10. To 15.10. svi dokazni materijali, a to su znači puške, uniforme, oprema, projektili, prešla je u ruke nezavisne komisije, naravno ovog stručnog dela, i mi smo to uradili sa znači svojim kolegama, specijalistima sudske medicine, balističarima. Na osnovu čega je onda napravljena verzija doktora Aleksandrića, ako je, kao što kaže profesor, su svi dokazni materijali bili tu? Na osnovu čega su napravili verziju 19.11. predsjednik Vojnog suda objavljuje u Politici verziju sa rekonstrukcijom da su vojnici krenuli, da su se posvađali, da su se međusobno tukli, da su zamenili puške, ja ne znam zašto gospodin Tufekdžić vrti. Zato što nije istina. Ja ne znam. To što govorite nije istina. A to je objavljeno, gospodin Tufekdžić, u Politici je objavljeno. Kažite mi u čemu nije istina. Pukovnik Trifunović to nije rekao. A sad dozvolite samo da vam kažem na osnovu čega Branimir Aleksandrović. Ali to je objavljeno u Politici, to je gledao sve na novine. Svašta svuda. Što se tiče ovoga, udaljenosti puške, to apsolutno nije tačno. Šta nije tačno? Nije tačno da je puška bila udaljena toliko od tela vojnika. Ali to je pisalo u balističkom izveštaju, u vojnom. Pogledajte izveštaj nakon završene rekonstrukcije. Šta su svi usaglašeno veštaci rekli? Tu je rečeno, i ja sam se toga držao, da nema nikakvog odmicanja puške, već je puška uz telo. Kratak rafal koji uvek sadrži najmanje 3 metka. I od toga je stradao vojnik Jakovljević. Istine radi, sudska medicina sa VMA nije tvrdila to, nego, ako se dobro sećam, to je tvrdio balističar. A oni se nisu bunili. Daljina ispaljenja je krenula od balističara, a rekonstrukciju koju pominje gospodin Tufekdžić su potpisali vojni istražni sudija, tužilac, dva lekara specijalista sudske medicine i 3 balističara, sa onom pričom da Jakovljević izvršio samoubistvo, ali uz jedini balistički nalaz koji je postojao da je ispaljenje preko 0,5 metara, što meni nije jasno. I sad tražite od mene da ja tumačim stručne stvari. Ja nisam stručnjak sudske medicine, niti mi pada na pamet. Ne, ja samo tražim od vas da mi kažete. Samo tražim od vas da mi kažete. Reću vam sve. Da li vaše iskustvo, da li imate negde u iskustvu, da li ste negde čuli, da li vaše iskustvo kao istražno vojnog sudije ima primer da je neko pokušao da ubije sebe ranjavanjem, a ne jednim pogotkom? Šta znači ranjavanjem? Ko je pokušao ranjavanjem? Jakovljević ima rane u predelu kukova. Ko se još ubija tako što puca sebi u predel kukova? Ja sam imao predmet u praksi. Ima ih i u arhivi. Da se ljudi ne ubijaju tako što se ubiju jednim metkom? Upravo ne pate. Upravo tako, ali imate ljudi koji se ubijaju na različite načine. Japanci su se ubijali mačem u stomak. Jesu sažem? Gospodine Tufekdžić. Samo malo. Nemojte, molim vas. Imao sam u praksi. Kakvi Japanci? Japanci ljudi. Japanci su se ubijali harakiri, onaj mačem u stomak. Čekajte, vi poredite harakiri sa izveštajem Vojne komisije za gardistu Jakovljevića. Ja ne poredim, ali hoću da vam kažem da postoje samoubistva i u stomak. I ja sam ih imao u praksi i profesor ih je čak obrađivao u svojim nekim radovima i te radove možete pogledati. Znači, ništa nije čudno. 8% samoubistava se desi na način da se puca sebi u trbuh. Jeste imali to iskustvo u vašoj stručnoj medicinskoj praksi? Ja sam da mislim da... Samo mi kratko recite, jeste li imali iskustvo da neko pokuša da ubije sebe pucanjem u predel kukova? Ne tako. U kukova, stomak? Po pravilu, literatura kaže, ako se i puca puškom, puca se, da sad ne pokazujem, ili se stavi puška na zemlju pa se cev nasloni i puca se negde u predel trbušne aorte. Ne ulazim u to, to je činjenica da se
samoubistvo može izvršiti na različite načine. Međutim, ono što treba zaista da raščistimo, to je na osnovu kojih dokaza je predsjednik Vojnog suda 19.11., a to je ono kada je objavljeno u Politici, rekao da je Jakovljević izvršio samoubistvo, kada je jedini dokaz koji je vama bio na raspolaganju od strane tročlane komisije balističara rečeno, napisano da su svi pogoci, sem onaj apsolutni prislon kod Milovanovića, bili sa daljine od 0,5 metara. Ja ne znam da... To nije tačno, gospodine Saviću. Šta nije tačno? Mi smo imali rekonstrukciju, vi se toga dobro sećate. Čekajte, to jeste tačno, to postoji dokument. Slušajte, postoje različita dokumenta. Jel imate izveštaj balističkih veštaka? Nakon rekonstrukcije. Ma kakva rekonstrukcija ako vi nemate balističko veštačenje? Imamo, naravno. Recimo, taj prislon, pa kaže, puca Rafal, ali vi kada pucate Rafalom, ne ide na unutra drugi, treći metak, nego na spolja, ako je ovo prvi. Dakle, i to je sve egzaktno snimljeno, utvrđeno. Ja samo kažem da su oni rekli da je vojnik Jakovljević, naravno da nisam, to je sudska medicina, pa, pucao vojnika Milovanovića, naneo mu smrtne povrede, ali na način da je Milovanović bio živ još 2 sata nakon smrti. I da li tako neko nekog ubija? Da ga ubija, ali ga pusti da bude živ još 2 sata, jer on je bio 2 sata živ. Tek je preminuo na ulazku u centar hitne pomoći. Pa time je čudnije da je on izvršio nakon toga je 2 sata bio živ. Lepo bio živ, ukazivali mu pomoć. Prebacili ga u sanitetsko vozilo, vozili ga do VMA. I od iskrvavljenja je, nažalost, umro u centru hitne pomoći. Da li neko nekoga ubija, ja vas pitam, i pitam i veštaka Savića, tako što mu puca u stomak. Zašto ga ne overava ako hoće da ga ubije? Zašto ga ostavlja živog? I njega i ovoga, ovo, slažem se, nisu tipične ni ubilačke, ni samoubilačke rane. Ali, ako će neko nekolja nekoga ubije, on ga neće ostaviti živog, pod uslovom da on nešto priča. On ga ubije ili puca mu u srce na kraju, kao što se uvijek radilo, ili mu puca u glavu. I završena je priča. Vojnik, Milovanović je bio živ. Samo da, ovo su sad teoretisanje. Izvinjavam se, samo jedno pitanje. Da bih ja kao sudski lekar mogao da kažem da je neko izvršio samoubistvo, ja moram da imam dokaz da je to bila ustrelina iz blizine, i to ili iz neposredne ili iz relativne blizine. Koji ste vi dokaz imali 19.11. koji vam je govorio da je Jakovljević imao ustreljenu iz blizine? Imao sam balističko veštačenje, sudsko-medicinsko veštačenje. I šta je pisalo u balističkom veštačenju? Pa ja ne mogu sad da vam to dam. Pogledajte u predmetu šta je pisalo. Hoćete da vam kažem šta je pisalo u balističkom? Pisalo je ovo što vam ja kažem. Nije tačno. Ja vam kažem šta je tako pisalo. Budite uvereni. Šta je pisalo? Pisalo je da je iz apsolutnog prislona Jakovljević pucao u sebe. To uopšte nije tačno. Ja vam tvrdim da je. U kom dokumentu? U veštačenju, u saglašavanju veštaka nakon završene rekonstrukcije. Ja mogu da vam kažem nešto? Možete mi kažete sve. Sve samo da li će biti istina? Vaši balističari su napisali, i ja mislim da će to vidjeti i gledaoci, taj dokument postoji, i jedan jedini balistički nalaz, odnosno mišljenje, je upravo to. Posle toga, balističari nisu mogli ništa novo da rade, jer su im dokazna sredstva uzeta iz ruku. I bila, znači, i bila su kod državne komisije. Ja vas samo pitam, još jednom, dokaz da je Jakovljević imao ustreljenu iz blizine ne postoji ni u jednom vašem dokumentu. Evo, kažite mi koji dokument? Dokument izveštaj balističara o apsolutnom prislonu na opasaču vojnika Jakovljevića. To je problem. Ja ne znam šta je vama problem, da se nadovežemo. Postoji u balističkom veštačenju slika tog oštećenja na opasaču, gde vaši balističari nisu videli ogarenje. Ono što smo mi videli prvi put kad smo dobili uniformu Dražena Milovanovića i svu opremu Jakovljevića, videli smo 2 kardinalne greške u prethodnom istražnom postupku. Jedna je apsolutni prislon kod Milovanovića koji ne postoji, i iza toga stojim, jer smo mi pravili probno ispaljenje. A postoji u vojnoj verziji? Dobro. Postoji u vojnoj verziji zvaničnoj, kod doktora Aleksandrića se gubi. Se gubi, dobro. Naravno, FBI, odmah da kažem, je potvrdio sve nalaze balističkog dela nezavisne komisije. I drugo, nisu primetili ogarenje na opasaču oko defekta od projektila kod Jakovljevića, i za ove tvrdnje vrlo odgovorno stojim, i na osnovu toga su i rekli da su svi pogoci, a
To su, znači, tri rane koje je zadobio Jakovljević bile sa daljine veće od 0,5 metara. Stavite mi samo ovdje, samo da pitam ovako. Pukovniče Ćosiću, vi ste u to vreme bili komandant gardijske brigade. Vojnici su stradali u vojnom objektu Karaš, koji je bio najbezbednija tačka tadašnje Srbije i Crne Gore, trebao je da bude. I hoćete vi moralnu odgovornost zbog toga što se dogodilo? Oni su bili vaše brigade. Vi ste im bili komandant. To čovjek da kaže posle toliko godina. Moralnu odgovornost. Znate šta? Ovdje se sad postavlja pitanje da li je ovo iluzorno što mi sad radimo posle toliko godina da je se čula samo jedna stvar i jedna istina. A pa niste mi odgovorili na to, ja osjećam moralnu odgovornost ili ne? Šta ja vama mogu da kažem? Pa da li se osjećam moralno? Pa nisam ja stenao čovjeka. Kako ne osjećam se? Pa samo sam vas to pitao. Pa šta ima da me pitate to? Nisam ja, ja sam starešina bio njima. Vi pitate neke stvari, ali gledajte ovako. Vi ovu emisiju ste trebali da sastavite gospodina Savića i gospodina Milosavljevića. Pa neke su oni sučele. Dobro, samo da vas pitam što neke stvari koje su vezane za vas. Onda gledajte još jednu stvar. Vi ste pomenuli objekat Karaš. Tako je. Morate da shvatite, objekat Karaš je najčuvaniji objekat u ovoj državi bio. Tako je. Kako se onda može... I ne zaboravite, gospođo Tanja, da je to jedini objekat koji nije bombardovan za vreme rata. I to je tragedija bila za one kad su ga otkrili. Jeste krio Slobodan Milošević u tom objektu za vreme bombardovanja? Nije se on krio, što se on krio? On je kao predsjednik imao tu i drug Tito, odnosno... Pa mi se krio od bombi? Pa šta je krio se od bombi? On je tu imao mjesto smeštaj. Nema tu niko da se krije ni od čega. Od bombi? Pa ne krije se niko, nego ima mjesto za stanovanje, svaki predsjednik tu je mogao da bude i tako dalje. Dobro, samo da vas pitam, rekli ste da je to najčuvaniji objekat? Jeste. Najčuvaniji objekat. Kako može da se dogodi onda da u najčuvanijem objektu Karaš, tadašnje Srbije i Crne Gore, neposrednoj blizini mesta pogibe gardista, se nađe rupa na ogradi, toliko velika da ja mogu da se provučam kroz nju? Ja ću na to odgovoriti. Ne, samo da pitam, samo da pitam ovoj... Čekaj, o rupi? Ma dajte, molim se. Je li bila rupa na ogradi ili nije? Rupa tolika da mogu ja da se provučam kroz nju? Odlično pitanje, vidim kako ste se spremali za emisiju. I ovo ne radi. Tanja, moram vam to reći. Izvinjavam se, je li bila rupa ili nije bila rupa? Kaka rupa, bre, o čemu pričate? Rupe nije bilo, rupu je slikao profesor Savić. A ta rupa, a da ste hteli da se informišete, vi ne biste imali ovakve greške u emisiji. Znači, a ovo što vidimo sad trenutno nije rupa, nego šta? Možete vi gledati šta god hoćete što je Savić slikao i što je vama dao. Izvinjam se, ovo je... Čekajte, gospodine Tufekčiću, sam ja napravila tu rupu. Vi ste napravili grešku, a ne rupu. Rupa je napravljena 10 dana nakon što se desio ovaj događaj u vojsci. I ovo tretirano kao vanredan događaj, kao ta rupa, postoji dokumentacija. I vi ste sad tu rupu prikazali kako je moguće da postoji rupa. A tu rupu je slikao profesor Savić i nosao po televiziji i pokazivao, evo pogledajte što on priča, kako je zaštićen. Ali ja vas pitam generalno, kako je moguće? Nema rupe. Prvo ima rupe. Rupa je posle radom građevinske mašine. Pobogu. I ne možete da kažete da rupe nije bilo. Ako je to najobezbeđeniji objekat, a ne znam da li možete da prikažete tu rupu, zaista ja kad sam pogledao još jednom, to je rupa gdje se vidi da je podignuta žica, znači to životinja nije mogla da uradi, da li je to uradio bager ili ne, ali i da je uradio bager, ja mislim da najčuvaniji vojni objekat ne bi smeo da dozvoli da 14 dana rupa u ogradi postoji, što znači da je probijanje alarmnog sistema praktično moguće i ulazak kroz tu rupu. Ja vas pitam generalno, kako mašina je moguće radila s polja, da u najčuvanijem ovog događaja objektu postoji rupa da može ne čovjek postoji da prođe? A ne postoji. Kako vi postavljate to pitanje kad u tom momentu vojska nije imala svoju državu? Da je imala svoju državu, ovo danas ne bismo mi ni sedeli. Čekajte, gospodine Ćosiću, vojska nije imala državu i to pravda rupu na ogradu. Ne, vi nemate pare. Vi nemate pare da popravite određene stvari. Promenila su se da niko nije smeo da gradi u tom potezu, recimo 100 metara prethodni, otkako je napravljen objekat 70. godina pa do negde 2000. godine. Odjedno su počele da niču vile, počele da niču kuće. Ali kakve to veze ima sa tim što vas ja pitam? I vi onda imate građevinske mašine koje prilaze u objektu. Tu nisu smele nikada priđu. Samo moment stanite. Samo sekundu, profesor, daću vam reći. Samo jednu sekundu, gospodine Preleviću. To sam prozvan. Daću vam reći, gospodine Preleviću. U vreme kada je osnovana državna komisija, kada ste počeli da radite, ono što se u medijima stekao utisak u javnosti jeste da se najveći raskol između vojske i državne komisije desio u momentu kada je državna komisija tražila ekshumaciju te dece i da je tu došlo do najvećeg klinča koji se desio. Problemi nastaju značajno ranije. Dakle, meni se obija stan, obijaju mi se kola,
vojna lica dolaze u Institut sudsku medicinu da ubeđuju veštake da promene iskaz. Ne da promene iskaz, nego da promene stranu. Ovo, imate, kaže, tako lepe ćerke, šta vam treba da idete sa tim Božom Prelevićem? Dakle, to ne radi Tufekčić. To rade lica u uniformi. Čekajte, ja vojna lica prete članovima državne komisije, imate tako lepe ćerke. Da. Idemo dalje. Zatim ja se razgovaram sa Brankom i kažem, šta je bre Branko ovo? Zašto vi od ovoga pravite nešto više nego što... Ovde imamo jedan tragičan događaj. Zašto vi od toga pravite ne znam šta? On pred više članova komisije kaže, hoćete vi, ili mislite ćemo mi skrštenih ruku da vas gledamo kako rušite ugled vojske? Ko Branko, da si ti bre normalan? Kakav bre ja i rušenje ugleda vojske? Dakle, to je u vojsi doživljeno, mislim, pred svega od državnih organa, kao nekakav napad na vojsku. I sad slušam pukovnika Ćosića i otprilike vidim da to je otprilike taj neki način razmišljanja. Dobro. A, da li je istina krećemo, da vam je... Krećemo da uradimo da ekshumaciju Milovanovića. Umeđu vremenu, članovi vojske, članovi neki vojni psiholozi i psihijatri obilaze da utvrde da li je iko ikada od članova Milovanovićeve familije bio kod neuropsihijatra. I sad nas zove taj Milovanović i kaže, po Bogu, neka što su mi dete vratili u kovčegu, nego sad svi istražuju da li je neko neuropsihijatrijski bolesnik, ja imam još jedno dete, treba da se ženi, kako ću to da radim. Dobro. Ajde, obavi se to, to mislim da je prošlo sasvim u redu, odlazimo na ekshumaciju Jakovljevića. Jakovljević leži, zagrlio je krst na humci i kaže da Bog da je ekshumirali vi sobstvenu decu, neće odatle da se skloni. Uz pomoć vojne policije, ja mislim da je gospodin Tufekčić tu isto bio, mi nekako ubeđivali nismo, ne znam da ste bili, nije bitno. Naravno da sam bio. Ja mislim da jeste, u svakom slučaju, odnesoše njega sa sve tom krstom, i onda su uradili tu ekshumaciju i ta ekshumacija je posle bila dokaz da u stvari nije ta Jakovljević koji je ubio. Samo sekund da kažem, to je jedina ekshumacija i obdukcija gde je bilo dozvoljeno ocu da prisustvuje, da gleda obdukciju svog ekshumiranog deteta. Za 33 godine ja to nisam imao prilike da doživim, jer je očigledno toliko nepoverenje kod gospodina Jakovljevića bilo prema nama da ćemo mi ne znam šta uraditi. Sve vreme je Jakovljević bili su napravljeni šatori, obdukcioni sto, i on je sve vreme gledao i posmatrao. Možete da zamislite šta je vama Jakovljević i otac rekao, zašto je sprečavao ekshumaciju? Da, to je dosta zanimljivo. On je došao da se zahvali. Ja kažem, ajde bre čoveče Boži, mislim, takve uvrede nismo doživjeli. Sad je sad to trebalo i šta sad imaš da nam se zahvaljuješ? On kaže, izvinite, ali došli su ljudi, rekli da ako ne dozvolimo ekshumaciju, da će moj sin biti ubici sam ubici. On dade telefon. To je stvarno vojno lice. To je stvarno bio nečiji savjetnik ispred vojske. Neću da govorim koje ime, ako bude trebalo, to ću reći. Dakle, znači, neko iz vojske je došao i rekao, ako ekshumirate vaše dete, proglasit ću vam dete sam ubicom i ubicom. Da. I nemojte da dozvolite nezavisnoj komisiji da izvrši reobdukciju. Sad ja prvi put čujem ovo i meni ništa sad nije jasno. Da neko preti porodici, ko je to mogao da bude? Ja sam te ljude primio to jutro kad su došli da im saopštim tu tužnu novost. Ne bih volio da budete tu nikada u toj poziciji. Posle je to neko iz vojne policije. Plašeći se ljudi. Ljudi su se plašili zbog toga što su u istragama svojim. Jer prvi čovjek vojne policije, Jevđović, ako se ne varam, je u svom iskazu sudu rekao da vaš sin kao civilno lice je bio na licu mesta i video je poginule gardiste. I nosio je Milovanovića, dao mu je prvu pomoć i izneo ga. Olgica Batić, pravna zastupnica porodica, tvrdi da vaš sin tog dana uopšte nije trebao da radi. Pa ona ne zna kako vojska funkcioniše. Nego da je tu, ne znamo zašto bio. Pa zašto bio je? Pa ne možete vi. Vi ne znate kako funkcioniše Karaš. A Jevđović kao prvi čovjek vojne policije je u svom svedočenju tvrdio da je vaš sin imao negativnu bezbedonosnu procenu i da ima tu registraciju u kaznenoj evidenciji. To samo priliči Jevđoviću. Kako je mogao u vojnom objektu da radi neko ko ima registraciju u kaznenoj evidenciji, odnosno tačnije se za vašeg sina vezuje da je on eventualni učesnik
incidenta paljenja Bajrakli džamije u Beogradu? To vi sve znate. Ne, ja pitam. Pa vidite, vi morate da shvatite jednu stvar. Da u vojsci postoje procedure. Da to ipak nije organizacija dobrovoljna. U tim procedurama se vrše provere. Ja ne mogu da zaposlim mog sina, niti vašu čerku, niti njegovoga, niti bilo koga. Postoje komisije koje donose zaključke i na osnovu toga on je zaposlen. On je radio tu 3,5 godine. I sa to vreme, ako je nekih problema bilo, on je mogao i da bude oteran s posla. Dat otkaz. Nije bi bio on prvi ni zadnji. Znači, ta priča je, a to što se tiče Bajrakli džamije, to su gluposti. O tome ne bi govorio, jer na kraju krajeva zna se ko je to palio i tu. Oni ne zna gde je to. Na kraju moja deca su odrasla u multinacionalnim sredinama sa različitim nacionalnostima, tako da ne bi to nikada uradili iz poštovanja prema drugim ljudima. Je li on privođen zbog paljenja Bajrakli džamije ili nije? Ma, to je druga priča. Privođen je, ali je pušten i posle poligrafa i tako dalje. Znači, privođen je za taj slučaj? Pa, privođen je zbog kuma koji je javio čuvaru, čuvar je javio ovom i tako dalje, ali pustite to. To nema veze nikakve sa ovim događajem. Ovdje su neke stvari veoma bitne. Javnost mora da sazna, kada se desi vanredni događaj u jedinici, formira se komisija koju čine ljudi koji se razumeju u tu struku i sastav jedinice ispred postavljene komande. Ta komisija je došla do zaključka da nije bilo propusta vojne organizacije. Verovatno tog dana kada je organizovana straža? Da. Povodom toga se formira komisija. Dobro. Posle toga je general Krga poslao drugu komisiju da vrši izviđanje postupa protiv mene kao komandanta. I to je legitimno, ne možete ništa tu doraditi. I ta komisija je završila svoju priču, poslala mu izveštaj na osnovu koga je on dobio da ja nisam ništa uradio protivno slovu zakona. Zbog čega kao čelni čovjek vojne istrage niste naložili da se uzmu otisci sa pušaka i da se uzme DNK pušaka? To meni kao laiku, dozvolit ću sebi, da se čini najosnovnija istražna radnja. Ajde uzmemo otiske sa pušaka, jer tu je bilo više lica. Bio je Vodni Kovačević, bio je Ivan Pavlović, bio je pukovnikov sin na licu mesta, dirali su tela, dirali su puške. Što niste uzeli otiske sa pušaka? Odlično. I ovo što ste me sada pitali, vidimo dakle to pitanje. I odgovorit ću vam ne samo na to, nego na svako pitanje. A odakle to pitanje? I daj da čujem. Ide iz zamerke koje su stavljene na moj rad, odnosno na rad vojne jeste policije. Jeste uzeli otiske pušaka ili niste? Dozvolite da vam kažem. Pa kažite mi, jeste uzeli. Znači, ne, hoćete vam kažem zbog čega. Pa kako onda odakle ide pitanje? Veštak? Pitam vas. Pa zato što vi to pitanje niste mogli sami da znate. Vidim ko vas je spremao za ovu emisiju. Aha, dobro. Zbog čega nisam... Da, provalio sam vas. I to odmah. Zbog čega nisam uzeo? Zato što veštak, balističar, magistar Vlada Kostić, koga sam pozvao da prisustvuje uviđaju, da bi mi pomogao, jer on je stručnjak. On to zna. Ja možda mogu da znam donekle, ali on je stručnjak za to. Dobro. Mi je istog momenta rekao da ne postoji nikakva mogućnost da možemo skinuti papilarne linije sa oružja. Iz dva razloga. Jedan od razloga je što se vrlo teško ostavljaju papilarne linije na oružju i to u kriminalistici možete vidjeti, to o tome je pisano. Drugi razlog što su puške uzimala druga lica i time skinula te papilarne linije, jer puške su nošene sa lica mesta do objekta, do ulaza u objekat, pa vraćane kad su vidjeli da nisu trebali. I treći razlog, onaj koji je po meni i osnovni, tanki uljni film kojim su bile premazane puške, jer su čišćene puške, puške su bile čiste, puške nisu bile pre toga na pucanju. One su bile čiste i takve kao čiste donete. Vlada Kostić, možete i njega pozvati i pitati ga, mi je tvrdio apsolutno. Time gubimo vreme, ne može to da se uzme. Znate šta ste zaboravili, a važno je. Dakle, kada je ekspertska komisija, u dve rečenice, ekspertska komisija kad je završila svoj rad, on je to prezentovala državnoj komisiji. Vrlo često ste u medijima mogli da kažete to Koštunica nešto tamo muljo, Koštunica je kriv. Pa tri čoveka u toj komisiji su bili Koštunici. Koji se s tim složili? Dakle, kako da vam kažem, ovdje se sve iskoristi za unutrašnjo politički obračun. Kad je to sve na toj, da toj nezavisnoj komisiji, kad su oni prihvatili nazdrave ekspertske grupe, onda otišli na Vrhovni savjet odbrane. Pa onda njima prezentovali. Pa onda oni to prihvatili. Pa prihvatili nalaz, izvukli predmeti iz vojnog suda. Šta je to? Ko je dalje slao u FBI? Čija je to odluka? Hvala Bogu da to nema veze sa mnom. Inače, ja bih imao veći problem. Šta je veštačio FBI? Veštačio je Bluzija Kovnića koji ima 6 rupa. Kako je to moguće?
Bluza Jakovnića, recite koliko ima rupa. Tri rupe ima. Ko je poslao pogrešnu bluzu? Edgar Vidović. To nije veštači. Tačno uopšte. To je apsolutno tačno. Se. On ima, samo malo kažem, dozvolite mi da završim. Hoćete da kažete da je neko FBI-u poslao pogrešnu, da, sudski spis. Samo malo. Nemojte li meni sramotno. Dajte nalaz. Imate li nalaz FBI-a? Da, možemo da pokažemo. Ja ga nemam sad ovdje, ali možemo da pokažemo nalaz. Ima šest rupa. Stvarno... To stvarno nije tako. Ne, ne, on nije pogođen. Pomešali ste bluze, gospodine Tufekdiću. Piše bluza Jakovljevića. Šta piše? Kasper, bluza Jakovljević ima šest rupa. I svaku rupu opisuje. Hoćete da mi pokažete to? Dajte mi nalaz, pokazat ću vam. Ja ga nemam. Ne, vi mi pokažite. Dajte nalaz. Dajte mi vi nalaz, vi tvrdite. Ja taj nalaz sam vidio i ja to tvrdim. A vi nađite nalaz i ja vam tvrdim da je ovo tačno. I tvrdite da je FBI-u neko spakovao pogrešnu bluzu i rekao je vam ta bluza. Ili je čovek, ja ne znam, u nekom problemu. Znači, tri rupe postoje. On nalazi šest rupa. Ja bi, verujte mi, voleo da ne moramo da... Nisam uopšte srećan ni za Đinđića što je to išlo u Wiesbaden. Dakle, ja verujem da mi imamo dobre veštake i da sve treba se završava u pravosuđu i mislim... da je to idealno. Jeste, gospod Božo, samo kako je voda zamućena, sad je sve ovo tako. Ali u onom momentu niste tako govorili. E, vidite, evo ja ću ovako, pošto verovatno mali broj ljudi veruje u ovo što ću ja reći. Oni više veruju vama i pokojnom Batiću. Batić se pojavljuje kad ja odbijam da zastupam Jakovljevića. E, Batić je tvrdio i sad i njegovi ovi advokati tvrde da je tu bio Ratko Mladić. Samo, vi znate vrlo dobro da je vojna policija dva dana pre pogibije gardista pretresala objekat. Pa i ta vojna policija nije izišla decidno da kaže. Pa i taj general Krga nije izišao da kaže decidno. Ratka Mladića, tako da nije... Pa čekajte, ako je u tom objektu bio Ratko Mladić i ako je u tom objektu bilo kriminala, akciza... Je bio Ratko Mladić tu nekada? Ma dajte, pustite to. Ne, evo, ja ću vam sad reći ovako. Ako je u tom objektu bio... Pa nekada u životu je bio. Pa pustite, otkud tu da bude Ratko Mladić? Neću da pustim, ili bio ili nije bio? Pa nije bio, ne može da bude nikako. Jer ako je bio Ratko Mladić u tom objektu, onda u zatvor idem ja, Krga i Sretko Kovač. A nije bio 2002. godine? Ili ide Batićem i ovi koji su stupali tu priču. Nije bio Mladić 2002. godine? Ma kakav Mladić tu bio, šta je vama? Mladićevo obezbeđenje se nalazilo u kasarni Topčider. A kasarna Topčider je pored Karaša. A što će obezbeđenje Mladićevo u Topčideru ako Mladić nije tamo? Pa pitajte Perišića što ga je stavio. Pa ne mogu sad da pitam, nije mi dostupan. Pa nije vam dostupan. Pa otkud ja znam, to je tako bilo tada. Mladića je čuvala jedno vreme i naša vojska i čuvali ga i ljudi i njegovog obezbeđenja i tako dalje. Nemojte, pa tačno se zna put njegovog kretanja, ali on u tom objektu nikada nije bio, niti je mogao da bude. A obezbeđenje je bilo? Ma kako obezbeđenje? Šta je vama, ženo, bilo obezbeđenje u Topčideru? Vidite da vi ne znate kako to funkcioniše. Topčider je kasarna. Ja sam pitao da je bio u Topčideru 2002. godine. A objekat je Karaš koji nikakve veze nema sa Topčiderom, ali je to uvezano da bude jedno s drugim. Ta priča da je obezbeđenje izišlo i pobilo vojnike je naučna fantastika. Inače, na porodice, na obe porodice, to verovatno znate, stiglo anonimno pismo koje je potpisano... Ne, evo, ja vam kažem, ovo vam je veoma jednostavna stvar. Evo samo da kažem, Vuku, stiglo, pa me pitajte odakle mi to. Stiglo je anonimno pismo, kucano pisaćim mašinom, pola Jekavica, pola Jekavica, potpisano sa bivše obezbeđenje haških optuženika, na tačne adrese porodice je stiglo, tvrde da je tu decu, te mladiće pobilo... obezbeđenja haških optuženika Ratka Mladića. U tom pismu se vi po imence pominjete, gospodin Tufekdžiću, kao i gospodin Ćosić. Vi se pominjete u smislu da ste vi čovek koji je sprečavao hapšenje Ratka Mladića, ste vi ta struja u tom anonimnom pismu. Dobro ste mi to rekli, znači nisam znao za to pismo. Žalosno je što je to pismo poslato ljudima. Tako da se ta priča o Ratku Mladiću podgrevala tim sirotim roditeljima da... Time nanosi još više rane. Ratko Mladić, niti bilo ko drugi, ja vam odgovorno tvrdim, tada, ne znam za ranih, nije bio u objektu. Nije bio Ratko Mladić. Da li je moglo u tim podzemnom delu tog objekta da bude bilo šta što ne pripada vojsci ili bilo ko ne treba tu da bude? Apsolutno ne. Znači, u tom objektu polovina, bar polovina, zaposlenih su pripadnici bezbednosti. I to je apsolutno jasno. Znači, sve se znalo i ko je kad ušao i ko je kad izašao. Sve se kontroliše, sve se registruje. Znači, ništa nije moglo. Oružje samo u tom objektu na ulazu ima dežurni i ima ova straža koja je oko objekta. Koliko je bilo ljudi u Karašu kad su ta deca stradala? Ne znam, tačno, zaboravio sam, oko 20 i nekoliko. Koliko je bilo?
20 nekoliko, ali dozvolite mi ovo da kažem. A nema zavisi koliko je bilo taj dan kad su žene pobijene. Pa da li je bitno, da li je 20, 30 ili 50? Pa kako nije bitno? Pa nije bitno. Dobro. Bilo je preko 20. Mene niko nije oslobodio državne tajne, ali ja vam i dalje tvrdim jednu stvar. Tu je radilo otprilike... oko 50 ljudi zaposlenih. Dobro, ja sam i radilo iz dve jedinice. Ne možete vi tu, ko je služio vojsku? Bili su vezisti, bili tehničari, bili... Gospodine Ćosiću, vi ste bili komandant gardijske brigade, valjda znate koliko je ljudi bilo u objektu za koji ste zaduženi. Znao, neće kaže. Pa što će? A onda mi kaže, neću da kaže, ne bih zamajala tu. Evo, rekao sam 50. Evo, ja vam kažem. 50, dobro, to nije tačno, nego da me skinete ovako s vrata. Zašto nisu svima uzete parafinske rukavice? Evo, jednostavno ću vam odgovoriti. Ja sam rekao da su uzmu parafinske rukavice. Dobro. Istražni sudija ne uzima parafinske rukavice. A ne kažem vi, nego... Samo malo. Oni su uzeli od onih lica koji su izlazili na lice mesta. Znači, što je i logično. A kako su oni znali ko su lice izlazili na lice mesta? Ovi su rekli, evo, mi smo, ovi su rekli, evo, mi nismo. Vrlo jednostavno. Znate, uviđaj ima svoje faze. Ima informativnu fazu u kojoj se sazna šta se desilo i ko je gde šta bio. Gospodine Tufekđiću, kako ste verovali ljudima na reč? A kome da verujem? Ja sam s tim ljudima radio godinama, s tom vojnom policijom koja je prevrnula ko zna koliko leševa. Znamo li, kako ste verovali ljudima na reč da kažu neko nisam bio na licu mesta, nemojte mi uzimati parafinsku rukavicu? Apsolutno. Su uzete parafinske rukavice, sad ja ne znam koliko lica je, koliko lica. Da li su uzete? Molim vas mi odgovorite na pitanje, da li vama logično da nakon stradanja dvojice gardista se ne uzmu parafinske rukavice svim ljudima koji su prisutni na licu mesta? Pa naravno da mi je logično. Šta ako se desi smrtna posljedica u stambenoj zgradi? Da li uzima se od svih stanara te stambene zgrade parafinska rukavica? I sačekajte, na stadionu nikad se ne uzima od svih, pobogu. Ja sam radio mnogo... Kako se odporete Karaš i stadion? Molim vas. Radio sam mnogo uviđaja kao istražni sudija Okružnog suda u Beogradu, sličnih ili blizu ovakvih uviđaja. Nikada ni civilna policija to nije radila. I ne možemo zameriti sada vojnoj policiji što nije uzela od svih 50, nije bilo 50, bilo je, sad se i ne sećam, ali 20 i nekoliko ljudi. I šta bismo dobili time? Šta bismo dobili? Da vidite tragove baratnih čestica. Možda. Okej. Da vidimo baratne čestice lica. Koje su bila u objektu, koje nisu izlazile iz objekta. Objekat je pod zemljom. Ovo se dešava 400 metara od ulaza gdje oni nisu ni bili tamo. Vodnik Kovačević je svedočio na sudu da je on došao na lice mesta dok je Dražen Milovanović bio živ. Tako je. Da ga je pitao sine odakle je pucano. Tako je. I da je Dražen Milovanović rekao iznutra, iznutra. Odmah iza njega dolazi pokojni Ivan Pavlović. Koji također na sudu je potvrdio da je to čuo. On kaže na sudu da nije čuo. Ne, on je potvrdio na sudu da je to čuo. Ne, nešto drugo. Pa ja sam nešto drugo. Pa ja sam ih saslušavao. Ivan pa... Ja znam šta sam ja njegovio. Ja se stvarno izvinjavam, ali ja imam taj dokument. I to je potvrda u rukopisu. To nije sud, to je... Izjava u policiji, imamo mi zapisnik o saslušanju. Pa šta se tada izjava ne važi? Ne, ja to ne mogu sada čitam, ali znaš šta su rekli u sudu kad su bili kod mene? Dve osobe su potvrdile, su čuli pitanje sine odakle je pucano iznutra, iznutra. Dobro, a šta to znači? Ako ga pitate da li je s polja ili iznutra, pa iznutra, nije s polja. Nije niko s polja pucao, pobogu, van ograde. A znači da je iznutra pucano? Molim, a čekajte, vi kažete upravo da je iznutra pucano. Da nije s polja, nego iznutra. Pravo iznutra, da. A što ne bi rekao da ga Jakovljević ubio? Zašto da mi je rekao ubio ga Jakovljević? A mogao je da kaže. U takvom je stanju bio. Ako ga je rekao, gospodine Saviću, pitao da li te boli, ne sve da te boli. Nije pitao da li te boli. Ne, ja da sam u toj situaciji, ja bih rekao kome... Da budemo precizni. Samo da budemo precizni. Pitao ga je odakle je pucao. Nije pitao da li te boli. S polja je iznutra.
tako kaže, spolja ili iznutra? Ne, ne, pitao je sine odakle je pucano. Zašto on nije rekao ubio me Jakovljević? Pitate mene. Pa ne mogu da uđem u glavu ranjenog vojnika koji je iskrvario, koji jedva, čak možda i ne znam gde se nalazi. Rekli ste da bio živ dva sata nakon toga. Tako je. I ubio svest. Vraćali ga u... u svest. Dva sata je bio živ. A što nije rekao, ne znam. A što nije rekao i koga je ubio onda? Što nije rekao? Evo, pitam ja vas. Možda ja vas pitam zašto nije rekao ubio me Jakovljević ako vi tvrdite da je ubio Jakovljević. Zašto nije rekao ubio me neko drugi koji je dotrčao? Pa znači, pitanje je bilo odakle je pucano. Rekao je iznutra. Pa iznutra. Znači iz objekta. Ovo je iz kruga. Pa zato vas pitam što niste uzeli parafinske rukavice, svi vi kažete nisu iz kruga. Prvo ja to ne uzimam, Tanja. Ja radim na licu mesta. Policija je uzela od lica koja su bila u okviru... Ne mislim da vi, gospodine Tvojiće, vi uzimate parafinske rukavice, lično znate lepo šta vas pitam. Znam šta me pitati, ja vam kažem. Ja sad ne mogu da zamerim policiju što nije uzela svima. Razumete li? Uzeli su od onih za koje su znali da su dolazili na licu. Pa kako su znali? Verovali su na reč. Pa pobogu nije to kriminalna grupa. Pobogu ubijena su deca u sred... kasarne. Otkud vi znate da su ubijena deca? Ja vas još jednom pitam, otkud vi... Poginula, stradala. Ja vidim da ste vi na strani te verzije. Vidim kako ste se spremali za tu verziju. Nisam ja inače strani, ja vas lijepo pitam. Vidim ja to. Što niste zovnuli mene da me pitate da li imam nešto da vam kažem? Da, sada. I ušao sam u emisiju, znate, kao njih dvojicu. A vi ste znali da će biti njih dvojica? Da, da. Ne, vi ste znali da će biti njih dvojica. Da, jasno, da sam znao. I vidim šta prikazujete. Znači, vidimo dakle ste dobijali informaciju. Da ste hteli da ovo kao novinar, istraživač, uradite... Jesam loš novinar? Neću ja kažem da ste vi loš novinar, ali loša vam je emisija. Jer vi niste s dve strane. Što niste otišli u tužilaštvu? Što njih niste pitali zbog čega nije završen predmet? Što niste tražili da vas oni upoznaju sa njihovim radom? Evo da vas pitam, ako je tužilaštvo pokrenulo predkrivični postupak protiv NN lica... Da. I šta to znači? Civilno tužilaštvo. Šta to znači? Je pokrenulo predkrivično radnje protiv NN lica. Dobro. To znači da je civilno tužilaštvo uvažilo dokaze državne komisije. Neće to tako značiti. Nego kako? To znači da sprovodi određene radnje da bi utvrdilo šta se desilo. I da... Predkrivični postupak protiv NN lice pokrenuo. Pa mora tako. Kako? Ne može protiv ne znam koga sada po novom zakoniku. Ako je ubistvo i samo ubistvo, kako su pokrenuli protiv NN lica onda? Zato što hoće ljudi da provere ovo što su oni... Zašto ne veruju vašoj verziji, ne? Veruju oni jedno i drugo. I ja verujem da oni ozbiljno razmatraju ovo sve i zbog toga još nisu ni završili. Komisija se nije bavila sa onim što se najverovatnije dogodilo, već je utvrdila šta se nije moglo dogoditi. Upravo sam to i rekla. Znači, ne mogu... Da se sublimira i tako. Otprilike. Korektno. Korektno. Mislim da je to tako. Znači, mi smo isključili jedno samoubistvo i drugo samoubistvo i ostala je jedna jedina mogućnost, a to je treći. Šta se nije moglo dogoditi? A šta se najverovatnije dogodilo, to očevica nema. Da ima očevidac, on za roditelj ne bi značio ništa. Ljudi ne bi verovali. Odlično ste to rekli. Drugo, mi smo ovde doživjeli da se jedna ljudska tragedija izmakne izvan suda. Do sada bi to sigurno bilo završeno. Ne znam kome je bilo u interesu da tako brzom brzinom posle 10 dana formira komisiju, ubaci u mašinu, jer Vrhovni savjet odbrane se nečasno poneo. On je vrlo dobro znao da sud ima svoje mišljenje i znali su oni kako je mišljenje u sudu. Ali vi ste krenuli tom i naišli ste na taj zaključak koji je suprotan od ovoga. I šta sad? Onda se oni izvlače. Znate šta? Slažem se, pokojniče, ali komisija je formirana tako što prvo oni nisu verovali to sudu. Znači da sudu nije verovao ni ministar odbrane, nije verovao ni načelnik generalštaba, ni Vrhovni savjet odbrane. A da li, zašto nisu verovali onda u vojsci? Čekajte, gospodine Plevene, pa gospodine Saviću. Ja vam kažem da smo mi, ako ćemo stručno govoriti, gospodine Ćosiću, otkrili dve kardinalne greške. Ja ne mogu da verujem nekog, izvinite. Vi što ste otkrili? Ja, molim vas. A molim vas, samo da završim ja. Ja se u vaše sudsko znanje ne mešam. Ali vi, očigledno, imate jedan problem. Ja nemam problem. Imate problem, zato što se samo vama ne veruje. Kako se samo Saviću ne veruje? Trebalo je vama verovati, ne treba verovati nikom drugome. U ostalom, šta sad kome reći? Ali pokuniče, neće ni Savić državnu komisiju. Kaka državna komisija? Država nije postojala, ja sam vam to lepo objasnio.
Kakva država? Da je država postojala, imala bi sud. Dobro, državna komisija države koja nije postojala. Kako ću da zovem to telo? Nezavisna komisija, državna komisija. Pa nije bila državna zajednica i nemojmo o tome da pričamo. Dobro, komisija državne zajednice. I taj Vrhovni savjet odbrane je van svog mandata to uradio. I na kraju krajeva nečasno se na kraju poneo. Pošto se razilaze... Čekajte, Krga nije smeo da naređenja se pretresa Karaš. Jevđović iz vojne policije to radio protivzakonito. Vrhovni savjet odbrane protivzakonito osnovao komisiju. Sveto Zarmarović je prekršio Ustav. To su sve vaše teze. A nije Ustav. Ustavnu povelju. Tako je. To su sve vaše teze. I Sveto Marović nije od maja mjeseca potpisao ukaze za sudije porotnike da se sudi u vojnom sudu. Da li je istina? Znači, blokirali su to sve. Samo moment, da li je istina da je na jednom zasedanju komisije koja je osnovna državna zajednica, vama, gospodin Svetozar Marović, sadašnji predsjednik državne zajednice Srbije i Crne Gore, rekao, gospodine Preleviću, ako tako nastavite da govorite, pobiće nas. Pa ja sad ne znam odakle to vama, ali moguće i da je snimljeno, pošto snimaju sednice Vrhovnog savjeta odbrane. Dakle, ja sam ušao u ozbiljan sukob sa generalom Krgom, tvrdeći da ima i predsjednika država koji ima IQ 82, pa im to ne smeta. Dakle, ne može se tvrditi da je Jakovljević ovaj vojnik druge kategorije. Onda je on rekao, kaži mi na koga misliš. Sad, kako da vam kažem, predsjednik Bush ima IQ 82, znači ne bi bio dobar za Karaš, s čim se ja slažem, ne mislim ništa dobro o njemu. Ali i onda je tu nastala jedna polemika oštra. Ja sam branio stavove, pre svega da mi nismo protiv vojske, da ako iznesete neku činjenicu, to ne znači da ste vi protiv vojske. Kako da vam kažem, niti protiv države. Što bi ja bio protiv vojske? Jer nikad nisam bio član ni jedne stranke. Evo, 10 godina od tada, možete pogledati sve moje predmete, pa mislim, stvarno teško reći da sam ja nečiji eksponent ili ne znam, još gore Savić ili Baralić ili Obradović ili Jevđević koji je odmah penzionisan ili ne znam ko. Dakle, ne verujem da je bilo ko tu. Mi smo svi na neki način to tako karakterisani. I onda je rekao Sveta Marović, daj bre, Božo, smiri se malo, pobiće nas. Je rekao, pa je to dotle došlo? Dakle, ja, iako sam bio ministar unutrašnjih poslova, kako da vam kažem, nekako volim svoju zemlju i ne mislim da se treba čuvati od vojske i da je vojska bilo kakav neprijatelj sobstvene zemlje. To je potpuno za mene besmisleno. Nisam tako ni vas pitan. Ali šta je on imao u glavi kad je to rekao, to je, nažalost, onda ostalo snimljeno. Ne znam kako ste vi mogli doći do toga. Meni nije jasno da gospodin Tufekđić ne može da rekonstruiše šta su njemu balističari koje je on angažovao rekli. Evo, ja ću još jednom... Nemojte više dosta. Izvinjavam se. Pa čekajte. Da su sva... Molim vas, sačekajte. Pa rekli ste to već. Nisam rekao sve. U njihovom veštačenju sva ispaljenja preko 0,5 metra sema apsolutnog prislona kod Milovanovića. Nije tačno. Pogledajte zapisnik o veštačenju. Da, ovo govorim iz veštačenja. Ali se vraćamo na početak, mislim, treći put govorim o tome da postoji taj zapisnik. Dozvoljavate mu da ponavlja jednu neistinu. I vi dopuštate. Hoćete da kažete da to ne piše. Puštam zato što postoji dokument, gospodine Tufekđić. Znam da postoji taj dokument, međutim, usaglašavanje... Pa sad, upravo zbog... Usaglašavanje, nema usaglašavanja, ako je veštačenje. Veštaci mogu i različito da misle. Ne u bitnom. Ali neko može da misli na jedan način, neko na drugi, da to ne bude apsolutno jednako. I oni u svom veštačenju, se kasnije to imamo i sudu, usaglašavaju svoj nalaz. Gospodine Vojtehovski, molim vas, zadatak balističara nije da rekonstruiše ko je pucao, a ko nije. Jeste mene zvali ovdje, nisam ja došao ovdje što sam baš želeo. Vi očigledno ne poznajete... Ako ste htjeli da me čujete, pustite me da kažem. Ja upravo pokušam da vas pitam. Nekaj vam profesor... Vi govorite nešto što nije tačno. Vi govorite da nije tačno. Govorite da balističar može da kaže... Da li je ubistvo i samoubistvo, izvinite, to je osnovno. Vi imate svoje mišljenje, ja ga poštujem. Možete samo da objasnite? Mogu sve da objasnim, samo mi dozvolite da sada nešto i ja kažem. Ovaj predmet se vrlo jednostavno može završiti. Znači, imamo neslaganje oko balistike, imamo neslaganje oko sudske medicine. Ugo, molim vas, samo još jednom da vas pitam, da probam da dobijem taj odgovor. Molim vas. Bo dobit ćete od mene svaki odgovor, samo ne znam šta hoćete od mene. Da bi neko ubio sebe. Dobro. Iz te puške. Sa daljine veće od 0,5. Ko kaže da je daljina veća od 0,5? 45. put vam kažem da taj dokument se vidi. Odlično. Mi ga uporno pokazujemo. Samo gledajte, pogledajte drugi dokument. Samo da vas pitam, da bi neko ubio sebe sa daljine veće od 0,5 metara, veće. Znači sa veće razdaljine. Kolike ruke treba da ima? Ma ko to kaže? Pa najbolje da se ubio sa 10 metara.
O čemu vi pričate? Pogledajte dokument. Čije je to dokument? Pogledajte, ali to je balističko veštačenje koje je rađeno za vojsku. To je u toku sprovođenja istražnih radnji. Na kraju kad je završeno... Pa napisali ste to. Na samo malo. Ja napisao. Balističari koje je vojska angažovala. Gospodin Tufovićić, ali nisam protiv vas. Ja samo pokušam da vam je odgovor na pitanje. Ne treba da budete ni za mene. Ali ovo nije tačno. Oni su to imali u razmišljanju u fazi rada. Nakon završetka rada su... Znači, balističari vojske su radili nešto što nije tačno. Nisu balističari vojske. To su balističari ministarstva pravde. Koja je angažovala vojska? Koja je angažovala vojska? Nije vojska, nego sudija ga ih je angažovao. Dobro, vojni sud sa spiska. I dao im naredbu da urade veštačenje. Hoćete da kažete da nisu dobro uradili svoj posao? Ne, neću da kažem. Nego? Oni su na kraju, nakon svega što su proučili, i ispaljenja, i pucanja, i pregleda uniformi, pušaka, veštačenja, pušaka, vi ćutite već jedni da nešto kažem. Oni su zaključili, moram tako, jer me dekoncentriše i prekida me. Oni su napisali nalaz gde su rekli da Jakovljević izvršio samoubistvo tako što je prislonio pušku sebi na stomak, odnosno na opasač i kratkim rafalom pucao u sebe. I to je to. Odlično. I svi su to potpisali. Sad vi mene pitate da li oni su to uradili. Ako je prislonio na sebe, gde nestade onih 0,5 metara onda? Ko to kaže? Oni su razmatrali i tu mogućnost. To pitajte što ih niste zvali. Pa što vi mene se terate da ja branim? Nisto moji, vi ste predvodili tu istragu, vi ste istražni vojni sud. Pa šta? Pa ja sam angažovao i veštake iz Instituta sudske medicine. Gde je nestala onda ta razdaljena onda? Smem ja da vas izvinjam se Tufekčiću? Nemojte me prekidati. A odakle im je blizina? Nigde. Oni su gledali i to. Šta su gledali? I to su razmatrali. Da li je sa distance ili iz prislova? Kako su mogli da gledaju kad nisu imali više? Ovdje vodi emisiju. Savić ili vi? Ja vodim. Ako je vi vodite, onda me vi pitate, ja vam odgovaram. Mi smo dobili, da kažem, nije to nikakva bitka, jel? Ali jesmo dobili bitku za istinu, ali smo izgubili rat. A zašto smo izgubili rat? Većina ljudi iz nezavisne komisije je 6 puta gore prošla nego što su prošli ovi što su tvrdili suprotno. Recimo Branimir Aleksandrić. Eto, njemu su i sad produžili da bude jedini koji može do 67 godina da bude, šta bude, profesor ili nešto. Dakle, on je postao direktor posle toga ljudima koji su utvrdili istinu, a ekspertizom utvrđeno da on je, da njegova, čak se razlikuje i od vojnog istražnog. Da, njegove verzije se razlikuje i od... Od svih se razlikuje. Dakle, i nadalje... Sad ću da vas pitam. I nadalje... Madam se. Ja mogu sad da vam nabrojim šta je sve urađeno protiv tih nekih ljudi. Činjenica da nema nikakve istrage dan danas. Dakle, vojsci... Ako govorimo o vojsci, ja nikad nisam posmatrao vojska ima istinu. Ja sam mislio veštak balističar ima istinu jer se jedini on potpisao da je to samoubistvo. Gospodin Prelević je o pretnjama pričao i o nekim drugim stvarima. Obijan je i meni stan. I meni su iznošene dokumente. Nisam ni ja baš bio čovjek još od vremena hapšenja Miloševića. Bio sam ja na meti mnogim ljudima i mnogo se toga pričalo i tako dalje. U jednom momentu Prvoslav Davinić izjavljuje za javnost u svetlu novi dokaza koji su pronađeni i tako dalje, saziva Vrhovni savjet odbrane. I kad saziva Vrhovni savjet odbrane, on u tom momentu u produžetku tog saopštenja kaže pomeraju se i smenjuju se dužnosti Ćosić, Radomir, i tako dalje. I, naravno, on je dao na tacni krivce za tu priču. E, sada dolazimo do ovoga. Znači, vi mislite da zato što vas je smenio Prvoslav Davinić, da vas je na taj način okrivio za taj događaj? Pa naravno, pa kako? Pa to su svi onda ljudi shvatili. Niko nije vi glup. Ti dolaziš, ti ideš nove dokaze, nosiš na Vrhovni savjet odbrane i smenjuješ ljude. Nikada to na televiziju ne izlazi. To je i protivzakonito. I mi smo se sudili 5 godina zbog toga. Sud je njega oslobodio kao i za sve druge stvari. Znači, ja nisam mogao da dokažem sudu da je to protivzakonito. Iako to piše. Pa ja sam vama rekao, ako je istina da je bio Mladić unutra i kriminal u tom objektu, onda mora u zatvor da ide Krga, Sretko Kovač ili Ćosić. I ti. I ja, naravno. Evo, ja opet to nudim. To je veoma jednostavno proveriti. Znači, vi pukovniče smatrate da je pogrešio i Krga, i vojna policija, i VBA, Sretko Kovač, i državna zajednica Srbije i Crne Gore. Samo, ne, sačekajte, ove tri da završim. Dobro. Samo u delu što nisu prezentovali stvarne dokaze i činjenice javnosti, to jest ili sudu ili komisiji, nekome od njih. Nego su pustili da to ide i samo njima znanih razloga. Pa ko su ti ljudi koji su toliko jaki? Pa ko su? Dakle, pa ne znam ko su. Dakle, mi svakako nismo. Mi smo, da kažem ovdje istine, izgubila rat. Možda je dobila bitku,
ali izgubila rat. Šta ćete reći ljudima koji su poslali svoju decu, vratili ste im u kovčegu, rekli ste da su vojnici druge kategorije, utvrdili ste Jakovljeviću da je majka pila Bensedin. To ste utvrdili, da mu je majka pila Bensedin zato što je stariji sin bio na ratištu u Bosni. Zamislite, molim te, šta ste vi uspeli da uradite. Ali niste uspeli da najste ko ubio. To niste uspeli. Niti to ko traži. Dan danas to niko ne traži. I to nema veze s vojskom. To nema veze s vojskom. A to je sramota. Profesore Saviću, da li očekujete da ćete biti pozvani kao svedok, pošto nijednom niste bili pozvani na civilnom sudu? Ja sam očekivao da budemo i do sad pozvani, ako već postoje neke nedoumice, mislim da je sudu trebalo da bude od interesa da čuje jednu i drugu stranu. Kod Dražena Milovanovića, apsolutno isključeno samoubistvo, jer su na kraju se dokazalo da su svi pogoci kod njega bili iz daljine, znači nije imao pucanje iz blizine. Povrede kod Jakovljevića, naše otkrivanje ogarenja na opasaču je dalo mogućnost da to bude blizina i eventualno samoubistvo, ali izvinite, da se neko puca, ubija, a to je moralo da bude iz ovog položaja, izvinjavam se, da bi, znam pravce kanala i znam kako je to rekonstruisano, neću da ponavljam u čijoj animaciji, znači ovako je naslikano. Ako neko ovako drži pušku i vrši samoubistvo i da time, a gospodin Prelević je rekao kako se ta puška kreće, evo upravo vidimo kako je ta izgleda taj marker, da postigne tri paralelna kanala i da istovremeno samo jedna od tih bude sa 10 cm, a druge da se još više odaljava puška, onda neko ko može da prihvati da je to samoubistvo, nek prihvati. Mislim da je zaista vreme da mi pred sudom pokažemo svoje argumente i kažem, nemam ja problem da sam uvek u pravu, ali volim da mi neko dokaže da nisam u pravu, onda mogu da prihvatim. Za sada stojimo na stanovištu koje je dala nezavisna komisija. Hvala vam lijepo. Gospodine Tufekčiću, jel očekujete ništa vi? Ne očekujem, ali pitajte. Baš vam se ne razgovara sa mnom. Ne razgovara mi se, ali ako me pitajte da li očekujem, ne. Ja ću da vas pitam ponovo, da li očekujete da vas civilni sud pozove? Apsolutno sam spreman. Sve što znam da kažem, da idem i na taj famozni poligraf. Bilo gde da sve što znam ispričam. Ako je neki moj greh u ovom predmetu, to je greh što sam verovao i što verujem ljudima koji su radili na ovom predmetu, koji su najsavesnije i najstručnije veštačili u ovom predmetu i rekli da ne postoji nikakva mogućnost da ih je ubio treći. To je mogao neki sud da kaže, vidim da tu tezu zastupa gospodin Tufekčić, on misli da je to ubistvo i samoubistvo, to znači nema istrage, nema ničega. To je savršena priča, kako da vam kažem, niko nije kriv, dva leša vrate kući, evo to je tako. Stručnjaci, fizika kaže da je to nemoguće. Sudska medicina kaže da je to apsolutno nemoguće. Mi ne možemo da se usaglasimo. Pukovnić, šta je to što ste hteli da kažete, a mislili sam da ću ja iseći iz emisije? Šta je to? Pa ne znam, ja sam razmišljao da li uopšte danas da dođem, jer postoji kod mene jedna iluzija da li uopšte vredi posle 10 godina besomučne hajke, pričanja jedne strane, izjava od kojih je se ježila koža ljudima, od toga da je gardijska brigada legla ubica i kriminalaca, do toga da su vojnici razoružani pa streljani, pa do ko zna kakvi stvari, iz majčinih utroba su se vadile neki detalji. Kažem vam, tada je vojska bila bez gazde, poluprivatna stvar ministra odbrane, do toga je išlo je se toliko daleko insinuacijama da jednostavno ovaj narod i moji prijatelji koji me poznaju, pitaju u jednom momentu, me pita čovjek, kaže, jel bre, što ste dozvolili da vam pobijenu decu? Znate koliko mi je teško tada, kad mi to prijatelj kaže. Znači, stvar je otišla, politizovala se. Izvan suda otišlo i završena je priča. Trebalo je tu vojsku i tu gardijsku brigadu rasturiti, trebalo je ukinuti služenje vojnog roka, da ne zaboravimo, odmah posle toga ukinuto. Roditelji su teli svoje djece da šalju više u vojsku. Hoću da vam na kraju kažem, Aleksandar Vučić je rekao, to je vojnički račak. Topčider je vojnički račak i jeste. Posle toga vojska se nikada više nije oporavila. A ja tvrdim i dalje da je vojsci bilo najviše stalo da se utvrdi istina. Jer vojska bi... Jer se uzdate u to da će civilni sud utvrditi istinu? Ja se uzdam. Uzdate se u to. Hvala vam lijepo što ste došli da govorite u ime vojske.
za koju kažete da bačena... U ime vojske koje više nema. Bačena ljaga na tu vojsku i da govorite... Ali ima govorite, ova vojska ima državu, ova vojska drugačije. I da govorite u ime svoje porodice, ste rekli da je bačena ljaga na vas i na vašeg sina, koji je također radio u Topčideru, jer ste mi rekli da je to sve vama urađeno zbog toga što slovite za osobu koja je sprečavala hapšenje Slobodana Miloševića, tako da vam hvala što ste došli da... Pa između ostalog, da vam kažem, između ostalog. Zato sam to i pomenula, tako da hvala vam. Ja branim istinu, jer je istina da su ljudi zaposleni u tom objektu. Sačuvali tajnost objekta i upamtite, jedini koji nije bombardovan za vreme rata 99. Jer nisu znali da postoji. Jeste. Blago slobio, je ne mogu tamo da stanuje. Mi ostali smo se drugačije branili od bombi. Gospodine pa vi zastupate tezu da su im bili Miloševićeva vojske, da je trebalo da je uništio. Eno sad. Pa eto, ne zastupam tu tezu, ali nemam dovoljno vremena da vam to sad objasnim. Gospodine Preleviću, za kraj, da li sud traži ubicu ako je pokrenut postupak protiv NN lica? Da li sud treba da traži to NN lice i gde je tu zapelo? Ja sam pre 7 godina rekao da sam ja pesimista da će iko tražiti ubicu. Sud koji za 10 godina ne može dođe ni do kakvog zaključka, nije sud koji će da reši ovaj predmet. I ne zato što on ne ume da reši predmet. Sudovi i sudi u Beogradu i tužioci umeju da reše i složenije predmet. Mislim da neće? Pa ja mislim da postoji ozbiljna sila koja sprečava da se ovde vodi uopšte istraga. Ja mislim da se ta istraga nikada nije vodila ozbiljno. S druge strane, ja sam negde očekivao, pravo da vam kažem, da neki veštaci zbog veštačenja, između ostalog i u ovom predmetu, budu skinuti sa liste veštaka zauvek. Jer su neki veštaci napravili neshvatljive štete pravosuđu i ovoj zemlji. Ne, oni su ušli u stranke. Oni su ušli u stranke. O kome što tako govorite? Ne bih ja. Sada, onda bih trebao da kažem i stranku. Ne. Oni su ulazili u stranke koje su bile na vlasti. I obezbeđivali za sebe odlične benefite. I tačno se zna da u Beogradu imate na desetine ozbiljnih velikih slučajeva koji ne mogu biti rešeni zato što su veštaci potpuno uništili predmet. I mislite da postoji tu namera da premeštanje modrica, povreda i svega ostalog se krivci oslobađaju i nevini proglašavaju krivim? Ja mislim da je njihov osnovni zadatak da za malo vlasti i malo parica pruže uslužna veštačenja i da u stvari dovedu sud u situaciju da ne može da presudi. U nezavisnoj komisiji su radili jedan sjajna dama, psiholog, i jedan sjajan psihijatar koji nakon toga, mislim, je on najboljih neuropsihijatara ili psihijatara i veštaka u Srbiji, koji su posebno istraživali sve oko tih dvoje mladića, zašto bi se oni ubili. Mi se uopšte ne poznaju. Dakle, vi i ja se ne poznajemo. Šta vama treba ako niste nenormalni da me ubijete? Zašto biste vi mene ubili? Zašto čovek na samrti kaže iznutra, a ne Jakovljević? Pa kad se to desilo? Pa nikad se nije desilo. Pa je li oko toga da se usaglašavam? Ja znam da je istina da su ovo dvoje nisu, da ovde nema samoubistva. I da nema međusobnog ubistva. Mi nismo utvrđivali, evo što slušam pukovnika Ćosića, moraj, slažem se, moraj neko da kaže je li tu bio Ratko Mladić, je li tu bio kriminal. Moraj to neko da kaže. Kako će da kaže kad je sedeo u vašoj komisiji? Ne, ne. Da vam kažem, nikada Branko Krga, ni Davinić, nikada nisu rekli, vidite, tamo je sedeo Branko, tamo je sedeo Mladić, tamo se desio kriminal, tamo ima. Nikad oni nisu rekli, ni tamo je bilo kriminala. Ali se slažem s vama da su trebali da kažu da nije bilo, ako nije bilo. To sam vam se pitao zašto VBA nije rekla. Ja sam vam rekao, gospodine, nema tu šta. A ne može. A pustili ste Bože, bude posljednji, ali tako pa da bude upečatljiv. Ja vam tvrdim, da naša vojska ne ubija svoje vojnike, niti naša vojska krije ubice svojih vojnika. Ovde trećeg nema. I to će se utvrditi u ovom postupku. Ja vam tvrdim, ovaj će postupak biti završen, ne od suda, nego od tužilaštva. Jer tužilaštvo vodi ovaj postupak, vi mešanje sad ko šta radi. Biće ovaj postupak završen. Ja ne znam što se ljudi plaše kraja ovog postupka. Biće stavljena tačka. Niko nije rekao da se neko plaše kraja postupka. A radi istine, molim,
Niko nije rekao da se neko plaši kraja. Ali nisam ja rekao niko da je rekao. Nego da se postupak privede kraju. Ali vidim po ponašanju. Znači, slažem se da postupak traje dugo, ali će biti završen i bit će utvrđeno šta je. To se svi uznamo. Vi ste upečatljivi. Ja nikad ne mogu doći vaše nivoje. Određenih stvari. Šalim se, gospodine Tufekđiću. I sada se svi ovdje uznamo da će se proces završiti do kraja i da će se istina ustanoviti. Hvala vam još jednom. A ne možemo da imamo dve istine i ne možemo oko istina da se dogovaramo. Jer ako se dogovaramo oko istine, onda to istina nije. Uznamo se u tužilaštvo i u kraj tog procesa.